znam koliko se ovo vidi, ali u pripremi emisije desio se jedan peh. Prosuli smo malo kafice. I to tako treba. Ja ne znam, sada ja ovo radim kad god se nešto... A ti si baš umočio, ti ko želio si... Previše, malo. Šta je, hoćeš želio? Ne treba mi previše para, da. Znači, ovo nije mladež Kendijev, ovo je ubo sad malo jače ovaj soc ili toz, kako on voli da kaže. A koliko si ti, ja sam mislio da si ti više, brate. Ti ne, si pa više. Ja sam umočio čorbu. A ti si umočio direktno... Dobro večer, emisija Pitan za druga, ako vam nije jasno o čemu se radi. Ne. A ne ulazite u nikakav klub, nije obezbeđenje. Jeste, nije obezbeđenje, nikakav klub, nije nikakav klub onih nekih, jeli... Šta je stvarno tijelo što moram što ozbiljno. Da ti se ne ptica, nego ker. Dobro večer, dobro večer, dobro jutro, dobar dan, vredni radni pomalo pošteni narode Balkana i dijaspore. Dobro došli u još jedno izdanje emisije Pitan za druga. Petak je večeras, kao što ste i navikli, petkom sa vama od 20 časova pa sve do 23. Dr. Kendi, Dr. Panda, najjači pregledi dana, highlighti i interesantna gostovanja, uključenja, kako god vi želite to da nazovete. Upravo je Kendiša, nije ovo nikakav klub, nismo obezbeđenje, jer da smo mi obezbeđenje u nekom klubu, to bi značilo da neki eksces može da ispadne u svakom trenutku i u taj klub ne treba da ulazite. Koga ćemo mi, a, obezbediti? Ja. Mislim, možemo da stojimo do pretresa. Mi ne možemo jednu kafu da sačuvamo, da se ne prospe kamoli da obezbedimo neke ljude. Šta nas izdešavalo sve do ovde, da ne pričamo. Danas je petak i to 13. Ja ne želim da verujem u to da se ovo desilo baš zbog toga. Ne želimo da pripisujemo nikakve... A ja mislim, takvi smo mi, znaš, ne vjerujemo u ništa što je kad je loše nešto, ali kad je dobro... Kad je dobro verujem. Da, može, da. Tako sa astrolozima, kad mi kažu bit će para, ja ih zagrlim, razumiješ? Da, daš, daš. Što se kaže, poljubim ih u čelo. Kad čim krenu da mi nešto u, brate, jedan kaže, ajde, pali, šta ti znaš, druž? U kakvi si ti, ono, Mars, kuća, Venera, to, majmun i ostalo, vidimo se prijatno. Nećemo o tome večeras, mada možda i oćemo. Vidjet ćemo kome su zvezde naklonjene, kako stvari funkcionišu na ovom zvezdanom nebu koje prekriva elitu i imaginarijum. Vidjet ćemo šta su radili naši takmičari, naši učesnici. Bilo je burno sinoć i u emisiji, pitam za druga, kod Anastasije došla je Žana. Žana, pa i Viki. I Viki. Koje su rekli, i Nikola pozdrav da ga ne preskačemo, ali... Nikola Žugić, Pink RS, jedan od naših vernih saradnika. Ali ja sam se skoncentrisao na Žanu i fokusirao upravo na nju, jer je ona vodila rat noć pre toga sa, ne znam, Asminom, pa je tu malo, kako vole ljudi da kažu, načepila i nagazila i Staniju. I večera ćete imati priliku da čujete i drugu stranu, šta druga strana ima da kaže povodom svega toga. To je, eto, jedan od razloga zašto treba da ostanete uz emisiju Pitan za druge. Naravno, odmah na samom startu da vam kažemo da ćemo uključiti jednu bivšu učesnicu Zadruge koja će se pripremati za jednu veliku stvar, jedan veliki događaj i jedno veliko gostovanje večeras, pa ćemo se uključiti, eto, direktno u šminkernicu da vidimo kako je, šta je, čisto da je postavimo par pitanja. Kako teku pripreme? Ogoli dušu i otvori dušu na nacionalnoj frekvenciji. Dovoljno smo vam rekli, nećemo više ništa što se tiče naših gostiju. Treba da pozdravimo, pored naših gostiju i naravno i naše prijatelje koji ovu emisiju prate od samog starta i od samog početka, od onog 3. oktobra 2000... Koje godine je sad? 20. 2020? 20. Pa znači, ovo je koja sezona sada? Četvrta počela. Četvrta počela. A, znači, već i rođendan na čemu sam počela. Ja sam se sve nešto prebacio. A ne možda, 2019. smo bili u... Dani su bez broja imena i boja, tu ćemo, to je to. To je to. Dakle, kad smo kod ovih lepih stvari koje smo mi negde pročitali ili čuli, moramo da vas uputimo odmah direktno na Red portal. Tamo možete i da slušate, a i da čitate. Da, možete da slušate Red radio. Znači, samo klikneš dugme, slušaj, slušaš Red radio, a ako hoćeš da gledaš, možeš da gledaš nas i sve ostale emisije na Red TV-u. Šta jesi opet prosto? I sve ostale emisije koje se emituju na Red TV-u, uživo, bukvalno gledate. Bitno je samo da imate bilo koji pretraživač na Red portalu, pišu o svemu. Evo vidite i 93,7 MHz Red radio ako se vozite po gradu. Ako niste po gradu, opet možete slušati Red radio isto na Red portalu. Ima sve, slušaš, gledaš, čitaš, tvoje je da izabereš. Da pozdravimo i naše prijatelje Apoloni, Apolon, koji su tu, eto, od početka kad i mi, jel tako? Oni su malo nešto kasnije koji dan krenuli, ali ne, oni su pola godine posle nas. Dobro, nije važno sada. Da, to je manje bitno. Bitno je da su tu i da su za ovaj kratak period polako ušli u većinu vaših domova, a zašto ne bi u sve, kada imaju sve najkvalitetnije filmove, serije i sve ostalo, tako da postanite i vi dio Apolon priče kao i mi. Kad smo kod Apolona, tamo možete gledati filmove, serije, sve, full HD rezolucija,
Dakle, i remasterizovani su neki stari filmovi koji su, da kažemo, klasici. Znači, kada budete gledali neki stari film, imat ćete utisak kao da je snimljen u vreme kada su snimljeni Avengers ili ovi Transformers, i bit će to jedno fantastično iskustvo da možda proživite i prođete kroz te priče i junake koje ste nekada voleli. Dati im je novi život. Ja bih morao da spomenem serija, pre svega na Apolonu, ima dosta dobrih, interesantnih i zanimljivih serija, što stranih, što domaćih, a mislim, ako se ne varam, da možete da gledate i Porodično blago na Apolonu. Zašto spominjem Porodično blago? Zato što je Porodično blago jedna fantastična serija gde se konstantno juri taj neki jeli zakopani ćup, gde je, šta je, kako je. Ko je zakopao pare, to znači da ih je imao, a ko ih je zaboravio, znači da ih je imao još više. Mi ćemo sada pogledati jedan od klipova koje smo pripremili za vas. Jedan naš učesnik elite ima jedan veliki problem, zakopao je negde silne pare, a ne zna gde su. Ponešao se zbog njega. Zbog koga? Tell me, who is this song? Ne mogu da dišem ovdje, da boli, vidiš šta mi radi. Gdje te boli? Ovdje. Šta je tu, pluća? Srce, šta te boli, gdje te boli? Između grudi. Ne mogu da dišem, ne mogu da dišem, rameno mi radi ovo svaki dan. Hoćeš respirator, boli. Respirator, kako? Pustiš ga. Šta je problem? Ja da ga pustim. Ne, moja baba Punimirka da ga pusti, jel? Moja baba Punimirka da ga pusti, jel? Kako da ga pusti? Ne mogu. Ne mogu, hoću moje sin. Zbog njega su problemi. Pa normalno da je zbog njega, nije zbog man... Beraj mi. Nije zbog... Ti nisi moj drugar, ti njega podržavaš. A nosite su mi ti, to jasno sam. Imam svojih problema, milion u životu, tamo sam ostavio sad 300.000 eura, ne znam ni gdje sam ih zakopao. On neće doći. A gdje će otići? U Mađarsku? U sobu. Dobro, otići će u sobu i gledaj me spavaš tamo. U rehab ti sve rašireno, široko ti polje što bi rekao. Vesna Zmijana. Čovjek je zakupao 300.000 eura, ja bi iskreno da vam kažem sad, umjesto što sam ovdje u studiju otišao, uzao lopatu i krenuo tamo. Gdje vam beše, Krnjača? Jel? Pa celog, e vidi, preoro bi Krnjaču za 300.000 eura, kunem ti se. Misliš, to ne znači da nećemo večeras, jer ako smo gledali Porodično blago, smo gledali, to se radi po noći. Ako tražiš ćup u crno, to je to, tako da večeras idemo tamo, nemojte da se prevenete ako šta čujete, ako šta bude podahljavalo. Samo da se javimo ženama da znaju da je sve u redu, da nije nikakva toksična veza. Ako nisu već ovi krenuli, znaš, kao neko sad kad je gledao. Vidim, pada, na, kao, ovako ide, šalim se. Morat ćemo da se javimo svima, naravno, evo vidite Milicu. Milica se tu rasplakala. Ko je kriv, Terza ili ona, nebitno, možete vi da sami odlučite i da sami donesete zaključak. Da li je to toksična veza, ne znamo, ali ako niste znali, pošto se pojam toksična veza skoro nešto pojavio i sada su svi nešto kao ako ste u toksičnoj vezi, toksičnom odnosu, kao to batalite, sklonite to iz svog života i ovo i ovo. Za sve vas koji ne znate šta je toksična veza, mi imamo objašnjenje, jer ovo je emisija edukativnog karaktera, tako da ostanite i u narednih 30 sekundi uz nas i pogledajte definiciju toksične veze. Ja sam imam jednog dečka mojih godina, znaš, on je bio nezreo, ja volim muškarca koji su ambiciozni. O majko, da. On je samo igrao igrice, ništa nije radio. I onda, znaš, bili smo u vezi 2-3 godine. Da. I onda, posle njega, sam se toliko, on je toliko bila toksična veza, mene je taj dečko uništio. Majko, moja priča mi je o dečku toksičnom vezi. Da, ima sam 3 godine toksičnu vezu sa onim. Biki u horoskopu bio. Jebi koje ne ponosimo tada. Znaš, šta je mene radio? Mi odemo do Pančeva jednom. I ja doživim dan i svom u Panču, krećem da se bacakam, da plačem, da haos pračam, pobegam. On pobegne me. Kud? Kod će? Bože dragi. 20, koliko, to nije moje godište. Bože dragi, šta mi snaži. Kažu, diži dupe, morao sam da sednem nakon ove priče o dečku. Eto, šta je toksična veza, sada ste i to naučili. Zato ja i ti ne idemo zajedno u Pančevo. Tako je, mi nikad u životu u Pančevu nismo bili, niti planiramo da odemo. Ja ne znam, ne znam i kako bismo se dogovorili koji bi se valjao po podu. Mijenjali bi se. Mijenjali bi se, neka, neću. Nije ovako se ne menja. Ja sam panda tim kemi, razumiješ što ti kaže. E, dobro. Da se neko ne prepadne, mi se malo šalimo. Ovo je sve neki vid naš.
našeg skeča. Šala zabava. Ali... Sve slične priče i sve to, sve što je povezano s nekim, to je slučajno. E, ali možda ćemo morati da prestanemo. Ima ljudi sigurno koji ovo ne kapiraju i možda se prepadnu. Kao, nisam znao da su ovi... Razumeš? Da, a bili su mi gotivni. Počeli smo isto i da se oblačimo, počeli smo isto i da razmišljamo, malo je onako da zabrinjavajući. Bolest. Okay. Da se šišamo, što kaže. Da se šišamo se kod iste frizirke. Veliki pozdrav za Ninu Vulčevski, našu drugaricu. Tako da ćemo prestati sa ovim šalama. A eto, čisto to da bismo izbjegli neku vrstu ovaj prepadanja. Kad smo kod prepadanja, ovaj klip nam je namamio i izmamio osmehe na lice, pa eto da pogledamo i sljedeći. Janjus. Idi u pičku, materno, prepade me, kaži. Ovako i nas režije ponekad, vi ste, znaš, a ono već 5 sekundi ne znamo da... U nastavku ovog klipa rečenica išla, znaš da mi smeta pušenje. Ali ja sam to 2-3 puta rekao Kendi, ovo nije... To nije reagovao, šalim se, naravno. Janjuš, definitivno, ako bude bila neka nagrada, ja sam ne znam kako će se, da li će ostati do kraja, kako će se plasirati i šta. Je li prošle godine pobjegao ili preprošle, kad je ono bilo isto je bio sjajan, sad ne mogu isprati. Samo sam sada mišljenje iz fazona, ako bude ostao do kraja, a ne znam, ne bude se plasirao na neko visoko mesto ili ne bude čak pobedio šta god, da mu se da neka utešna nagrada, najbolji mimovi, najbolje fore. Pa vidi, za ovih mjesec dana, apsolutno ni jedan za druga ne može se, svi zajedno ne mogu da se porede sa njima. Da, ne postoji klip gde nije Janjuš sa Urošem, Janjuš, i da nije, evo, Janjuš i sam napravi situaciju da se nasmejemo, dobro. Morat ćemo da pozdravimo, naravno, i naše drugare iz Globaltela. To su ovi famozni brojevi mobilnih telefona koji počinju sa 0677. Globaltel, mobilna mreža nove generacije. Treba da proverite zašto su oni upravo mreža na koju se odlučuju mlađi ljudi, na koju se odlučuju ljudi koji su brzi, koji ne žele da se vežu, ljudi koji jednostavno vole da imaju sve ove pogodnosti koje nude i ostali operateri, a da opet ne moraju da razmišljaju da li će svakoga mjeseca moći imati ili eto, biti u situaciji da izdvoje, neki određeni novčani iznos. Ovo je onako poprilično pristojna cena za sve ove pakete koje oni nude. Možete da pičite to priču koliko god vi želite, kada budete želi da prestanete, niko vam ne brani, niko vas ne obavezuje. Reći ćemo, vidimo se prijatno, svratite ponovo i to je u principu to. Googlajte globaltel.rs, mobilna mreža nove generacije, nešto što treba da vas zainteresuje. Naravno, pozdravit ćemo i naše drugare iz režije. Ajmo ruke gore. Cela diskoteka. Tako je. Pozdravit ćemo drugare iz disko kluba, pozdravit ćemo naše drugare sa Instagram stranice rtv.rs, tamo pronalazite najbolji i najaktuelniji sadržaj sa naše televizije, ne samo iz ove emisije, već i iz ostalih emisija. I uputit ćemo vas za svakog radnog dana od 14 do 16 časova gledate jednu od novih emisija koja je krenula na Red TV-u i koja sve više publike ima kako dani odmiču, zato što se bavimo aktuelnostima, bavimo se stvarima koje se komentarišu u javnosti, koje se tiču nekih javnih ličnosti koje nemaju nužno toliko veze možda ni sa elitom, ali malo potkačimo i... Pa da, neki imaju, neki nemaju. Tako je, uvijek imamo u gostima i neki novinara. Cjelokupan show biznis na jednom mjestu. Tako je, eto, show biznis, sve ono što se propusti u svim ostalim emisijama, tamo sažvaćemo i obradimo, iskomentarišemo, dosta se smijemo, dosta se zezamo, uvijek imamo interesantne goste, tako da svakog radnog dana od 14 do 16 časova. Jesmo sve rekli što treba da kažemo na samom startu, pozdravit ćemo naše prijatelje RM Fashion Look. Idu ovi zimski dani, kod njih možete da nađete ovako neke lepe patikice ili možete da nađete neke čizme, nešto što vam je potrebno da se lepo obujete, a sve to vrlo povoljno. Sjećate se njih, svi, većina vas nosi ove patike, slali smo vas, slaćemo i dalje. Onima kojima nismo poslali, to je zato što sam ja zaboravio, a možda pošaljemo i nekome od vas večeras. Ne, večeras kreće svi iz početka, ne bi ko zvao, slučajno meni si običao. Da, te fore više. Od danas, ono sve, sad se vraća na početno sve od početka. Što je bilo, bilo je, ko je dobio neke sa srećom. Od danas idemo iz početka, neko će vjerovatno dobiti, možda danas, možda u nekih narednih dana. Samo ću ti reći ovako, petak 13. mene interesuje da li je vama, da li mislite da je Baksuzan i kome će večeras u Eliti biti Baksuzan.
obzirom da je večeras jedno interesantno veče, da li će petak 13. uticati na nekoga u Beloj kući i da li će eto, neko osetiti na svojoj koži da petak 13. stvarno jeste baksuzan dan i datum. Možda ćemo to staviti kao pitanje na Instagramu, pa možete tamo da nam pišete. Ovom čoveku definitivno nije baksuzan, danas smo mu rešili jedan veliki problem. Aha. Razumeš? I evo sad mi se javlja, ne može da veruje da sutra ne mora ništa da radi. Da je lagan, da može slobodan, da uživa život. Da eto, vi zato treba da nas ubedite da, i da nam napišete da li je vama petak 13. baksuzan i zašto. Možda ćemo upravo najkreativniju priču nagraditi ili ti eto, rešit ćemo pokloniti. Da poklonimo nekome nešto u vidu tih patika ili, ili nekog drugog poklončića. Zovite nas 0677-300-300, ćemo listamo naslove, pa idemo na kratke reklame. Ajmo brzinski da prvi naslov. Da prelistamo par naslova, čisto da vidite o čemu će se pričati sve večeras, nas to dešavalo u Zadruzi u danu za nama. Idemo na prvi naslov koji glasi ovako. Nemoj da pričam šta radiš u pazaru i koliko koštaš, Terza i Helena Fox žestoko zaratili. Prilepio joj etiketu najstarijeg zanata, ona mu žestoko udarila na muškost. Hvala, hvala Bogu da je rekao da neće da priča o čime dobro, se bavi. Dobro je da je to, da je to rekao. Yeah. Ja vidiš kakve smo mi sreće, mi smo u Novom Pazaru bili prošle nedelje, a ona je tamo. Pa nije tada bila. Mogli smo da je intervjuišemo, na. Da vidimo kako će s mikrofonom da se snađe. Pa u tome je dobro koliko rekao, ma da ne znam, brate. Znaš, kad kažu najstariji zanat, ti ne znaš, diskusije se i dalje vode šta je najstariji zanat. Jes tako. Znaš, da li ona klesar, da li zna sa drvima, jer ne znam šta je prvo, ili sa kamenjem, ili sa... Pa počelo je od kamena. Od kamena je počelo. Tucanje kamena. Kamena je počelo. Da, pa vjerovatno je Terza na to mislim. Morali su, prvo su morali da, da tucaju da. Kamen o kamen da bi nešto zapalili. A onda tek... Istina. A onda tek da razumeš sve ostalo. E, danas prvo zapale pa se tuče, ali u svakom slučaju yes. To je to. Pa kao zapale i posle... Idemo na naredni naslov, naredna situacija, dajte da vidimo. Kaže, Aneli je porazila, zakovala je za beton. Stanija na nikad žešćem stubu srama. Pa da, bila je na nekim žešćim stubovima, ali dobra. Učesnici elite smatraju da je dala autogol, svi su primijetili kod Ahimićeve ovo. A primijetili su to da se... Ko je dao autogol? Stanija. Mada, Stanija je došla u Zadrugu, tako da se može reći da je gošća bila, ali opet Stanija je bila tu prije Aneli, pa se može smatrati da je njen teren. Diskutabilno je ko je dao autogol, u svakom slučaju ko je pobjedio. U ovom duelu odlučujete samo vi, tako što glasate za Aneli ili je podržavate, ili možda jednog dana, sutra ako Stanija uđe tamo za Staniju. Mnogi zadrugari su sinoć nakon gledanja snimaka upravo ovog sukoba njih dvije napali Staniju. Aha. I onda sad sve zanima šta Stanija pa, da kaže na to. Pa hoćemo imati drugu stranu priče. Pa ja se nadam. Evo, Stanija, gledaš ja. Evo, Stanija, ako želiš još jedan da se uključiš u našu emisiju, mi bismo bili vrlo radi da te saslušamo i da vidimo šta ti imaš da kažeš povodom svega onoga što je izneto sinoć u javnost u vezi tebe i u vezi cijele ove priče. Stanija 0677 300, 300... Nije ovo Stanijin broj da ko ne pozove slučaj, nego ovo je naš broj. Ne. Ovo smo mi rekli njoj da pozove nas, Stanija, pa Vuku spomenik. E, tako, bez drugara, para i ljubavi, to neko titanik. Dajte da vidimo dalje. Naredna situacija, naredni naslov. Iskren do koske. Janjuš otkrio šta mu je Ena rekla pre ulaska u elitu, pa se osvrnuo na odnos sa Aneli. Šta je tebi, ne pružam kao neko sa kim si u vezi. U suštini... Janjuš je za Enu, mislim ne za Enu, nego za, za sve rekao da on nije u vezi sa Aneli. Aha. Onda je Aneli bila u fazonu da njoj treba da bude s nekim u vezi, to jest prevatno sa njim, pošto prema njemu osjeća nešto. Međutim, on je onda i njoj rekao da on sa njom nije u vezi, ali da isto kao da je s njom u vezi, jer bukvalno joj sve pruža kao da je sa njim u vezi. Pa dobro. Samo nije u vezi. Nije znači baš. Nije u vezi i jesu... Pa ne, bilo i do toga su došli, ali Aneli je rekla njoj to nije bitno. Ali ga je on parkirao, ide levo, desno, kako je objasnio. Aneli je rekla njoj to nije bitno, još narednih par dana, pa ćemo vidjeti on. Ništa, do sutra, do žurke, vidjet ćemo kakva je situacija. Možda su oni dani, pa mi razmišljamo smo, to. Mi smo više puta postavili pitanje, da li vi mislite kao gledalci, da li će Janjuš da poklekne, da li će, ili će ona da poklekne? Vidi, da poklekne? Danas je bila masaža, masirao je, i to dobro su naslov stavili sa Pinkeresa, ne znam kako se zove, Melvida, ja mislim, masira zadnicu Janju Šaneli kao Melvidinu pitu. E, masaža je bila ozbiljna i onda ako to nije prelaza granice, ja ne znam šta je, vidi, jedino... Ajde,
Dečko je kiropraktičar. A da, nije prelaze granice čim u pasoš nisu tražili. Normalno. Znači, idemo dalje, da vidimo dalje. Naredna situacija, naredni naslov. Opa. Rat na više frontova, Bebica se suočio sa predsjednikom. Tomu nije. Pa udario na sestre Bojane Pavlović, Bebica. Možemo reći nikad jačima, da su i njegovi protivnici brate, bili dosta jaki. Brate, poprilično je jak ako je na predsjednika krenuo. Ali, ali čovjek stvarno ratuje na više frontova odjedno. Da. Više nema on problema, ti znaš kao s predsjednikom, Bojana. I to malo ko bi se zaletio na Bojanu. Aj na predsjednik. Da, on se nije ni zaletio na Bojanu, nego na njene sestre. Pa dobro, zato što zna dok od Bojane nema šanse. Da li je njene sestre? Ne znam. Sad ćemo saznati u narednih 10 mjeseci. Ali hoću da kažem da je Bebica toliko aktivan da je pored sukoba koje ovaj, se dešavaju stigao da bude i brižan. Ajde vidimo sljedeći naslov. Kaže, dira je pa ćeš vidjeti. Bebica ulozi alfa mužjaka. Ne dozvoljava da predsjednik dira Teodoru pa je poljubio i spakovao u krevet. Lezi, ja ću rešiti. Zanimljivo je, Bebica je postao alfa mužijak. Ako iko mogao ovo prošle i prepošle sezone, kad je Bebica učestvovao da ga poveže u istom naslovu, pa čak i ako je imao sukob sa nekim koji u tom trenutku bio alfa mužijak, znaš, u naslovu ti nije baš to išlo. E, sad je Bebica alfa mužijak, taka njemu čas, snalazi se čovjek. Ja imam jedan koja neću, ajde. Ajmo dalje, gledamo sljedeću situaciju, da lagano prođemo kroz sve ono što ćete imati priliku da vidite. Ljubomoriša i dalje Bukilić zamerio Teodori jer ne trči oko njega kako bi on hteo, već ima svoj stav. Znači, poenta cele priče da ona ne treba da ima svoj stav, već da joj on stavi da. Do znanja šta on želi da ona misli i da radi pokušavao i da to je on pokušavao da joj objasni. Ne treba da imate svoj stav, nego da vam neko ga stavi. Do znanja. Da znate o čemu se... Kako razumeš? Treba, šta kako znači, ti sa nekim... Kome treba neko ko misli svoj... Jer ako ti dođeš već sa nekim sastavom, znači, to je neka predrasuda. Svaka firma više voli radnika koji dođe i ne zna ništa. I ti ona jer nauči. Jer može da mu objasni kako ta firma funkcioniše, šta njima zapravo treba i onda taj, ako uči po tim pravilima i radi po tim pravilima, najbolji radnik. Kad dođe neki indijanac, pa on misli da zna nešto, pa ovaj mu kaže, to se radi tako, a ne, mi smo vamo to radili tako. Druže, nebitno pa je šta si tamo, više. Na, to je tamo, što tamo, ne. Vidi tamo radi. Znači, ako nemaš stav, onda ti ga stave da bi to sve to... bilo kako treba. Eto, što bi rekao Oćemo... Dubioza kolektiv. Na šta ćemo? Da, sve ovo još mnogo toga u pregledima dana koje smo pripremili za vas, ali isto tako i u highlightima za koje ćete moći da glasate i koje vam dajemo sada kao opciju vrlo brzo da pogledate i da komentarišete 0677 300 300. Preporuka jeste da uzmete odmah telefone i da nas pozovete na ovaj broj koji smo sada izdiktirali. Mi idemo na kratak blok reklama, posle toga već ćete imati priliku da čujete i našu prvu gošću, virtualnu gošću putem Vibera će u ovom studiju biti Milica Veselinović, ako sve bude kako treba. Ostanite uz Red televiziju i pratite šta će ona imati da kaže za nas. Dobro večer, dobar dan, dobro jutro, vredni, radni, pomalo pošteni narode Balkana i dijaspore. Petak je 13. Da li vam je to baksuzan dan, da li ste sujeverni? Evo, upravo smo saznali da Cristiano Ronaldo će ovaj petak 13. pamtiti dugo godina, jer kažu, pošto on sad igra tamo u Saudijskoj Arabiji, da je Cristiano Ronaldo napravio neki prekršaj koji se kažnjava sa 99 udaraca bičem po leđima. Na. Sad ću vidjeti da li mu neka veza pomaže. Ne, nema tu veze nikakve. Znači, samo da znate jednu stvar. Ako potpisujete bilo kakav ugovor i odlazite pod tim ugovorom u Saudijsku Arabiju, onda pazite i koliko para uzimate. On je uzao 200-300 milijardi, koliko šta je uzao? Ma uzao je on više. Silu neku para je uzao i onda kao sad nema to, može i biti. On uzima, znači eto to ništa ne uzao, on uzima na svaku sliku, na svaku reklamu, na svaku pohvalu za Saudijsku Arabiju i oni Neymar i oni pojedno uzimaju neke grdne pare. Tako brate, da, ja bi, evo, ima... svaki dan bi pristao na 99 bičeva ako hoćete. Evo, može, znači, kao idemo pare. Tamo svaki dan. Da, ja svakako... Mislim, inače 99. Da. Pičeva. Inače, sam sebi to volim. Kako sam, ludica. Edo, nećemo, ajde. 0677 300 300, to je broj telefona na koji nas svi zovete, a mi smo prije ovih kratkih reklama
koje smo pogledali zajedno, najavili da ćemo imati kao virtualnu gošću bivšu učesnicu Zadruge, devojku koja je napravila veliku pometnju, koju ste komentarisali i pozitivno i negativno. Živela je svoj život i u zajednici, i u jednoj skladnoj vezi. Mislim, skladnoj vezi. Imala je rasprave, imala je svađe, ali onda sledeće sezone pokazala drugu stranu svoje ličnosti i sada malo odmara od realitija, tako reći, a vi ćete imati priliku evo da čujete kako provodi dane, kako provodi vreme i da li gleda Elitu. Sa nama na vezi putem Vibera naša draga Milica Veselinović. Milice, ćao! Dobro veče, kako je ovo najava? Fantastično. Ja neću ovakvu najavu, jel Milice? Da, kako je ovo najava? Slušaj Milice, ti bolju najavu u životu nećeš imati, ja ću ti to reći. Ka, šalim se. Ovo je jedna lepa najava, lepo smo te predstavili, rekli smo da si jedna divna devojka, a boga mi vidimo da si, stvarno jesi divna, lepa si, šminkaš se. Gde ideš, šta planiraš, šta radiš? Ništa, večeras imam gostovanje na Pinku u 22 časova, tako da se spremamo kod toga, da prokomentarišamo eto, našu Elitu ove sezone, da vidimo šta rade, kakve su njihove životne priče. Da. Možeš li nam eto reći na samom startu, ima li neko da je tebi zapao za oko, koga ćeš večeras možda posebno komentarisati? Pa, iskreno da vam kažem, tome ću malo više večeras, nisu se dovoljno istakli da bi meni neko zapao za oko, za sad. Kako se nisu dovoljno istakli? Kako nisu, bre, vamo ratovi se vode napolje, brakovi se rastavljaju, tebi se nisu dovoljno istakli. Ne dovoljno, mora tu veći pauza, to bi bilo zanimljivo. Pa da li to znači da... Šta znači to veći haos? Ko bi mogao da napravi taj veliki haos? Pa ima, dosta njih imaju potencijala za to. Nego treba nešto da ih podigne, malo elana. A da li misliš da bi to mogao biti neki ulazak možda ili misliš da će se sami probuditi? Apsolutno, neki ulaz da ih razvijem. Aha, dobro, zanimljivo. A reci mi, od ovih starih, već istaknutih neka zadrugara, sada elitnih učesnika, da li ima tu neko da ti je gotivan ove sezone? Određeni bivši zadrugari sad posle 2 godine učestvovanja u realitiju promenili neću više biti žrtve devojaka, već sad nešto drugo, idu na neki drugi sistem. Aha. Na koga tačno? Ne znam na koga misliš, na koga misliš? Ni meni ne pada na pamet. Žrtve. Kako? Pa kako ko, ovi muškarci naši iz prošlih sezona, iz Zadruge 3. Prekidaš nam se, Milice, puca veza, nismo čuli ime, moraš, kako? Puca veza, ne čujemo se, u tunelu sam. Dobro, lepo si se namazala. Ajde ovako, je li ima neki momak koji ti je tamo simpatičan, koji ti se dopada fizički? Fizički? Ili psihički, kako hoćeš? Svakom nešto fali, ne dovoljno da bi mi se svideo. Tako da za sad ništa, čekamo ulaske, a bit će ih i tekako. Tako da, ono, najslađe za kraj očekujemo. Aha. Dobro, najslađe za kraj. Znači, nema baš ni jedan momak da ti je privukao pažnju na bilo koji način. Pa eto. Ima neki da je malo, znaš, sigurno ljepši ili bolji po bilo čemu od nekog drugog. Pa ljepši, bolji, šta da ti kažem, ovi Crnogorci ti nisu loši. Eto, vidiš. Eto, nađu smo se, neđe. Neđe. Ne loži se, Candy, nije na tebe, mislim. Znam, znam. Nego na ove sa još kraćom kosom. Da, da. Dobro, Milice, ima li neka devojka koja misliš da bi mogla tamo da ti parira, na primjer, sa lepotom ili sa tim načinom nekim? Da li je neka slična tebi? Da li te neka kopira? Da li te neka devojka nervira tamo? Pa, zato kao što sam rekla na početku, ne pratim toliko, ali iskreno ti kažem, lepote devojaka ne komentarišam zato što nisam kompleksirana devojka. Svaka devojka je lepa na svoj način i nemam problem s tim. Sad da me neka... nešto kopira nisam primetila, svaka se bori na svoj način, ova ili ona, ja im želim svu sreću, ali jedino što želim da kažem da trebaju da budu dosta originalniji i da ne kopiraju priče iz prošlih zadruga. To je malo ono bljak, to mi se ne sviđa, neka budu originalniji, neka žive svoje živote. Ono, spontan, nekom ono...
Da, mislim, za svaku priču možeš reći da je kopija neke zadruge, svaku ono vodi svoju priču, znaš, njima je to novo, njima je to drugačije. Apsolutno, ja bude po PS-u ili da se kopiraju priče iz zadruge 5, iz zadruge 6, neka malo budu originalni i to je sve i bit će onda sve drugačije. Dobro, kako živiš napolju, imaš li momka? Ne, sada sam slobodna kao ptičica na grani. Dobro, pa je li ima nekih momaka koji ti se udvaraju, ti si lepa? Desilo. A? Pojavila se neka tajanstvena osoba u mom životu, tajanstveni muškarac koji mi je na kućnoj adresi poslao prsten. Prsten? Opa! A. Je li poslao i neku poruku? Jeste, napisao je od tajanstvenog za najlepšu. Je li ti taman prsten? Taman. Pa onda te dobro zna. Ali ne znam ko je. Mislim, Candy, možeš ti da mi pomogneš? Šta znam? Da nije onaj što smo ga mi dovodili u emisiju. E sad već preteruj. Sad već preteruj. Šalim se, šalim se, šalim se. Ne znam, imaš ti ideju, reci nam nekolike opcije pa ćemo ti mi pomoći. Pa nema pojma, ništa mi ne pada na pamet i ja sam i ja i dalje istražujem i nikako nekako da dođem do nekog odgovora konkretnog. Aha, zanimljivo. Dobro. Možda se večeras javi dok budeš gostovala tamo. Znaš, ja ću ti reći ko je. Ko? Kad ti je to stiglo? Pre nedelju dana. Evo ovako, uzmi sada objavi jedan story. Prva osoba koja ti stoji gore na listi, koja ti je pogledala story, to je taj, da znaš. Prva muška osoba, pošto možda ti je ženska prva. Jesi čula šta da uradiš? Čula sam, misliš da će to tako, ali tako ću provalim. Ćeš provaliti, ne sekiraj se ništa. Slušaj me, Milice. Hvala ti mnogo, sve si nam rekla, a ništa nam nisi rekla. Ovaj, drago nam je da i dalje ti se dopadaju u Crnogorci, da voliš Crnogorci, da si u ljubavi, što se kaže, nekoj, bar platonskoj s njima. Pozdravit ćemo te puno, gledat ćemo te kasnije, tokom noći i tokom večeri. I kako komentarišeš sve ove situacije u Eliti. Tamo ćeš, možda ćeš tamo bolje jeli, se setiti, pošto kažeš ovde da ne pratiš, tamo ćeš se sigurno bolje setiti nekih trenutaka, pa ćeš ih prokomentarisati i nekih učesnika. Mi te pozdravljamo, lepa si, bez šminke, ali eto, završi šminkanje i vidimo se na Pinku. Hvala na pozivu, vidjet ćemo se svi u 22 časova na TV Pinku. Nadam se da će ti mi biti i podrška. Kako da ne. Kao i uvijek. Mi ti evo već odavde pružamo podršku. Ćao, Milice. Čuli ste 22 časova na Red TV-u. Ćete moći da gledate preglede dana, a na Pinku gostovanje Milice Veselinović. Dobro. Imamo još neke stvari koje smo obećali da ćemo uraditi zajedno sa vama. To je gledanje highlighta, gledanje upravo tih pregleda i da bismo sve to stigli, moramo od nekuda da krenemo. A krenut ćemo naravno od samog starta i to je upravo prvi highlight koji ćemo pogledati za večeras. Jedna interesantna situacija, jedna fantastična priča. Nema šta dalje da vam objašnjavamo. To je ono malo pre u naslovima što smo najavili, ta svađa. Neverovatna i taj trenutak kada je Bebica udario i na predsednika i na Bojanu. Mislim, svuda je stigao. Ispratite. Mi ćemo vam reći da ostanete i uz nas jer ćemo imati još jednu virtualnu gošću. Malo smo spominjali to na početku, ko nas je pratio od početka, skontaće o čemu se radi. Ko ne, neka ostane uz nas pa će vidjeti šta će se dešavati u ovoj emisiji, šta smo sve pripremili za vas. Idemo na Bebicu i njegov sukob sa dosta za drugara. Ustaj, ajde vode ti kod veterinara za oči, ustaj. Ajde, Hadalj. Tako, Burazdoroviš, nema spavanja, druže. Tako se igra igrice. Vidi opet. Nemoj, brate, napadaj te muva na govna, razumiješ? Ajde, ustin, ajde, ajde. Vidi ga, programerčić, a? Ajde. Ajde, majstere.
Ajde, možda aj tebe, tamo, leči komplekse tebe, tamo. Tamo leči komplekse, ovdje neće. Aj tebe, tamo, aj tebe, tamo. Aj tebe. Ne, ne, ne možeš. Naravno. Ne, ne, neće. Naravno, ajde, majstore. Ne, ne, ajde, došli su kod veterinara da te vode vidi. Žurkica, ajde. Oni su njegovog kreveta, ne znam što ti nije jasno, Žuži. A kakav ti problem? Zaštiti kreveta. Tako je, štiti kreveta. Šta ima pomeš? Ti furaj tamo štiti kreveta. Ovo ću da ga diram, zato što on maketira od ljudi po kući. Neću da dozvolim da to radi. Ne može on to da radi. Ja se samo za tebe bojim. Ne može on to da radi, ne može nikoga. Ne znaš koje komparacije on pravi da će da diskvalifikuje. Ne može mene da izbaci. Došli da me budeš, brate, probudio si me i šta je bilo? A viš kako lepo. I dalje materijal na dušu srećan, lagan, sa materijal pijemo vodu. Znači unosimo, hidriramo naša tela, a ti dalje, matori, smrdiš. E, ali moram te pohvaliti, promijenio si majicu 7 puta od kad smo razgovarali sa tom da ne meneš majicu. To je dobra stvar. Utičem na ljude, je dobro. Ne vidiš da smrdiš više, menjaš majicu, brineš lični higijeni, menjaš i gaće, menjaš i gaće. Pereš se malo, mora se pereš barem jednom ili dva puta dnevno, to je najbolje, jer ako se ne pereš, ti smrdiš. Op, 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 polivaj, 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 op, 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 op. To, bravo, bravo. Pa tako psiha da ti puca, sine moj. Samo sipaj kapu, taman sam se razbudio i sad uzove miri. Znaš kako lepo dolazi do mog nosića, druže moj. A znaš što je najvažnije? Što sam čoveka od dva, koliko imaš, 50 godina prevaspitao. Tvoji roditelji i matori su zastali tamo negdje oko tvoje 14. I došao jedan predsjednik da te malo prevaspita, poljabuje i tvoje, razumeš? Čekaj, ko je koga probudio? Ne, on misli da može ovdje da spava ako kom hoće. Aha. Nenad, ne, Nikola. Nikola je prvo pretio nama da će te, razumeš? Nikola, odakle to ide. Nije mi smetalo, tako je, ideš kod veterinara za oči, tako je, sve lagano, tebi, sve top, lagano, ali pošto si igrao takvu igru, od večera si danas, naravno, nema spavanje, što ti kažeš, druže moj, ni za tebe, ni za nju. Nije ona mutava ko ti, pa nije mutava ko ti, nije mutava ko ti, ti si mutava sode, ti si mutava plovka, kapiraš? Nije. I ovaj, kao što mu je obećao, probudit ću te kad ja hoću, i probudio ga kad je on to, razumiješ? I ova, i ova Bojana kao, ne možeš ti njega kao. Koji je njeći, šta je ona bre to? Njihovo obezbeđenje zlo. Ti ćeš diraš nečiju decu, a? Kažiš, Valerina. Nečiju decu dira. Moju si dirao. Moju si dirao. Sam rekao, treba da ih bude sramote što imaju oca. Šta su mami ubacili usta? Šta su mami? Treba da ih bude sramote što imaju oca, što im u realityu psuje nečije dete. A šta su tati? A šta su tati ubacili? A šta ti tata ubacili u dupe? Treba tvoju decu da bude sramota što imaju oca kao što si ti. A šta ti tata ubacili u dupe? Osobu koja je istih godina kao tvoje deca, razumeš? Jer i ja sam nečije dete. Da, treba da ti decu bude sramota. Da li misliš da mu jedno negativno pitanje stiglo kako ti nije sramota? Kul si li? Aj, ti si kul. Pa kul si ono, to ti ja mislim. Nemam ja nikakvih kuri što ti pričao. Mislim da ti taj fazon. Znam samo šta ti sad, brate. Sad ne možeš, ne možeš da se povučeš. Jer ti ne da ego. Ma kakav ego, brate? Ali gledaj. Ne, već si ne prijatelj, pa ti treba to da znaš, majko. Čovjek ne prijatelj. Bebi cekla da ide, trahti ovo, ne treba to. Ti ste zanimljivi na svoj način meni. Ja nisam budila. Bebi se! Dva puta me budio! Šta? Šta? Mićo, ja ga nisam budila. Okej. Mićo, ja ga nisam budila. On hoće mene. Preko njega. Dva puta si me budio. On je došao, gađao me jastu po prvi posteljinom. Pa ja ćemo čutiti. Ebi se stavljeno. Nemo, kad je ne bude dirao, neće dirao to. Nikola, evo. On me budio, sinoć budio me jutro. Nemo što da radim, kad budim kad ja hoću. Nećeš da me budiš kad ti hoćeš, nikad. Ja sam ti rekao to što misliš da možeš da pišeš po nama. Bebice, nećeš da me budiš. Bebice, stani, šemer su, stani polašno. Stani polašno. Le spava, nema da ga diraš. I Nikola spava. Ja ga nisam nikad ni dirao. Ona ga i ne dira. Budi još, nemoj ga dirati. Ne dira čovjek. Evo ja tebe ne dirao. A jel mi odgovaraš ako mi još jednom polje? Neće dirati, neće. A jel mi odgovaraš ako mi probudiš? Neće dirati kad ja kad. Ja neću da te diram kad čim budeš prestao da diraš. A ti je čekaj, će me budiš, neće me budiš. Neće kad ja, alo sam mu piša sad. Neće te diraj zašto ti spava. A ti je diraj pa ćeš da viš kako će prođe. A ti slušaj, Teodora, zaboravljaš uvijek poslije, znači ne potez za tebe. Ne postoji, meni odavno. Ti je diraj pa da vidiš kako će prođe. Dobre bebe, bebe. Pa vidiš? Dobre bebe se. Dobre su. Pusti ga. Ne lozi. Pusti ga. Ja sam ovdje. Nije normalno. Dečko, nije normalno, znaš kakve priče, bre, druže. Kancelarija mi ispod njegove odmora. Kako si, bre, bolestan dečko? Dobre, budaletina. Ko je ovaj? Ko je ovaj što je bacio? Ribacio. Valonja, opet isto. Usta mrtva, ja.
Šta radi? Tu, tubac, ne idem. Šta radi sad? Ali nju moramo da nagazimo još jače nego ikad. I kad ode, onda smo svi srećni. I onda odemo i mi. Nemoj po kosi. Ti si mene pogodio me prvi. Izvinim, pogodih tebi. Pogodio si me prvi. Šta je bilo? Jel tako ide? Ovako nešto. Pozdrav za Kebu. Naučit ćemo. Keba Dance, naučit ćemo. Dobro večer, dobri ljudi, dobrodošli na Red televiziju. Opa, sad se bolje vidi. Emisija Pitam za druga, Kennedy Panda zajedno sa vama. Čuli ste Milicu Veselinović, koja je malo nakratko prokomentarisala s nama ove situacije. Kaže, nešto ne prati, ne sjeća se, ali ja sam siguran da će... A večeras će se svega setiti. Da, svega će se setiti večeras. I onoga što je ukrala u osnovnoj školi na trafici, na Pinku je kasnije Milica Veselinović. A kod nas će nešto kasnije biti, priključiti se također virtualnim putem i preko Vibera, još jedna devojka koja je sinoć prošla kroz sjaset nekih napada, pa ćete imati priliku da čujete i šta ona misli o svemu tome. Trebalo bi da se uključi, tako da ćemo, eto, to očekujemo, to ćemo vidjeti. Šta sam htio da kažem? Pred kratkih reklama gledali smo prvi highlight, Bebica i predsjednik konkretno. Mogu ti reći da je predsjednik poprilično se dobro snašao? Da, pa sad je krenulo nadmudrivanje između njih dvojice, ko će koga diskvalifikovat, pošto su obojica kao, znaš, spremni su da te provociraju, e sad kad se sastanu dva čovjeka koja provociraju, to će biti zanimljivo. Međutim, Bebica je dosta lagan ušao u sukobi sa Bojanom i sa bilo kim u stvari ove sezone je Bebica... Kad kaže i sa Bojanom, on ne misli na Bojana nekog kršnog čovjeka, nego Bojanu... Pa dobro, kršnu devojku. Devojku. Da. Ali opet s druge strane i on je Bebica. Da. A s treće strane... Ušao je u sukob. Predsjednik. Tamo gdje god doćeš, posle ušao i s predsjednikom u sukob. Da, tako je. Vidjet ćemo šta će se tu dešavati. Diskvalifikanti, diskvalifikatori, jedan protiv drugog. Može biti samo jedan, ne može biti dvojica. Znači, ako niko ne bude diskvalifikovan od njih dvojice, onda ni jedan nije, ne može da nosi tu titulu ja sam diskvalifikator. Možda se udruže. Diskvalifikant, mogu da se udruže. Idemo dalje. Sljedeći highlight... Donosi nam dvoje ljudi, jedan je visok i... I duhovit i smješan u većinu klipova. A druga je duhovita i smješna. E pa sad kad se oni, kad oni uđu u sukup, šta nastane? Ajde da vidim. Ajde da vidim. Janjuš i slađu. Molim te, skini te, ne mogu, nisam te naočare iz... Neću da to si kupila u onaj prodavnica plastike. Tako je, jesam. I ne, i ne, ono će se kupuju ono sve za na, ono... Tako, 990 dinara. Izvini, moram, pa nemam bogate drugove da mi kupuju ti. Nemam, ja imam prebogate i te čizme. Ja na pecanj ne pitaš. Pa šta vas ja ne bi odšao da tražim liste u tim. Šta ti smetaju moje čizme? Znači ja kad god ustane uparila smeta, ja se lepa, baš. Pa naravno, nemoj komentarisati moj styling. Nisam ja na klipu. Ona lutka na ribičku te skidaju sa nogom. Tako je, jeste. Ne, ovo ti je tako. Znaš ona lutka na ribičku, znate ona lutka na ribičku. Kad je skine nogom, ona dobije još jednu gratis lutku. On meni govorio da ja to pisam.
Ona služi... Ako da ne? Da je a što ti nemaš auto pa dolaziš meni da kažeš... Nema vozač, za narod pita. Pa što ja da te vozim u narod pita? Vozač, šta ću ti ja? A nema vozač. U narod pita, šta ću ja nema da vozač, te vozim? A nema vozač, ja da kupim auto, mogu da kupim auto. Ja plaćam taksi. I da mi plaćaš taksi. Pa naravno, pa druže, moja patike koštaju ko sve druga, Berober. Metlo jedna, to ti 200 dinara ne košta. Poklon, pa nema veze, ja sam ponosna. Dinara ti ne košta, to metlo jedna. Ja sam ponosna, ti si metlo, naravno. Pa u pici na parku su bolje bilo obučeno od tebe. Šta ti imaš s tim? Trce, ajde, ne možeš mi ništa. Ljubomora si na mene što zidam zgradu, a ti ovdje od 7 godina nemaš lepa da jedeš. Ti lepa da jedeš. Ti lepa nemaš da jedeš. Ti znaš da nemaš lepa da jedeš. Ti znaš da nemaš lepa da jedeš. Ti znaš to da nemaš. Metlo. Kome duguješ ti se? Kome duguješ? Tvoje guzi, tvoje guzi. Hoće kockarnici. Hoće da plati dugove. Zovi to što duguje da je tebe i njega. Zovi to što duguje da tebe i njega. Da su tvoji prijatelji bili sa Slađom na Zlatiboru, to su ozbiljne optužbe. Nisu ozbiljne optužbe, to je istina. Kako nije istina? Ne moji prijatelji. Od mojih prijatelja, ono kad dođu, znači, momci, ono... To je laži. Kad... A dobro ne kaži. Kad dođu momci i ono, znaš, zapiju se, ima nešto li da si... Ono, Bože, sad čovjek. I sad, ga, Đusla je tu, ono, glavna zvezda. Mislim, izvini Zola, ja znam da vi niste bili ozbiljna zvezda, ljubite brat, ovaj veza, da si je samo... Aha. Slađe je jedan takav folirant u realitiju. Da to svijet nije vidio. Da ona ima pravo nekome da kaže bilo šta od najbolje drugarice sedi tati u... A my friend je ispričao meni my best friend reality da te... I u guzu. Neka je. To se već objasni. Ne mogu ružno sad da ljudi možda sad dolaze onako s posla neka treća smjena i jedu nešto. Ma neka, hvala. I sad ja da pričam kad... I rekao mi je da je u jednom trenutku Ivana mu se... Zaglavio u guzu. Kuner ti, ej! Moj drug Zola nikad mene neće izneveriti, Ivana. Nikad znam da me nikad ništa nije slago i znam da uvijek pričamo istinu, ali ja se životom kunem da on mene nije slago i da znam da je to istina. Jesi kuneš da ti je to rekao? Kunem se životom. Rekao sam apsolutno sve, ne znam ni da li si me slušala ili si fokusirana. Ja razumem na... Janjuša, tako je. Ili si fokusirana na... Zadnjicu slađu, tebi se obraćam. Naravno, slušam. Pa ne, ti si još uvijek u... Ma moram, sad sam da se razgledam. Ne znam, beram kako šta sam rekla. U spavećoj sobi je rekla, ja ovdje nisakim ne igram reality. Tako je, što bi? Rekla je, ako počnem da igram reality sa Nenadom, sa skraćenim... Jako zanimljivo. Moram ovaj performans da vidim, tako je. Trebala je da nam dođe jedna gošća večeras, ali zaglavila se u gužvi, nešto je zaglavila. Bić. A Janjuš ono kad neće, kaže neće da imenuje ko je, ali moj drug Zola me nikad nije slagao. Joj Bože dragi, 0677300300, javite se da prokomentarišemo, highlighte, da vidimo da li vi vjerujete u ove priče, da li mislite da se Slađa eventualno folira, kao što je Janjuš rekao. A mi ćemo odmah, pošto valja napraviti prostore i za vaše telefonsko uključenje, i da pogledamo sve preglede koje smo pripremili. Mi ćemo odmah da odemo i na treći highlight. Da, treći highlight, Stefani i Luka Majčica. Majčica. Joj, Majčica. Majčice, moje ljubi. Ne mogu mi ću, 5 dana mi je neko konje, ja ćutim. I to niko ne priča, onda meni kažu. Sam da tako nešto kao tvoj, ne znam, sam ja tvoj drug. Mi ću, u 16. godine radim kao konj da bi on meni neko za kurvetina, razumeš? Nije da ne, ajde, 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 ajde
Pošta svog mića, ja sam mislila. Ti to usta! Dobro si mislila. A brate, nije lepo što ti to rekao, iskra. Kurava je baš ozbiljna reč. On je srećan. On je srećan što ima tvoju pažnju. Da, da, da. Ja ću ti se ukinjem u život, ja. Mrtvo dijete. Verujem, kao što ću napraviti. Kao što ću napraviti. Značiš mi da se me uvredio. Bilo ko ovde da me je tako uvredio. Nemoj to, nemoj ovo šlihtaš. Šlihtaš se ljudima. Ti si običan TikToker, ti zarađuješ od TikToka, ti si gifter i to je sasvim okej, to je sasvim prihvatljivo. To nije ništa sramota. Ja sam radila u kafiću, razumeš da 20 evra, sam radila u kafiću po dve smene, to nije sramota, boli me k***ac. Šta kaže Mića, pričaš u svoje ime, Luka? Nemoj da si pretardiran i da razumeš. Nećeš i nikad ja ne završim. Ja kad završim, onda možda ustaneš i da ideš. Prosto i jednostavno. Kad ja završim, onda ideš. Imam da kažem, buraz, da ćeš sada vidiš kako jedna kurventina može da ti s***e ceo mozak. Zašto ti je rekao Janjušu da si me s***o? Luka, da li si me s***o? Luka, da li si me s***o? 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 Ja tebe ne mogu da volim. Ja tebe ne mogu da volim, ja ni u jednom snimku nema gde sam ja tebi rekla da ja tebe volim. Dobro, pa se slavno, ja znam, si grada će puk, to slavno. Sad ćete nešto reći, sad ćete nešto reći, oš naj iz srca, ođeš iz srca da nešto kažeš. Ođeš iz srca da nešto kada me čuju svi tvoji. To mogu nešto sad, i svi prijatelji, i svi, i tvoji, i majka, i tata, i svi, znači, meni je nešto ružno. Jel ti mogu nešto reći? Ti si ozbiljno zaljubljena. Ti si pukla totalno po mene. A nema veze šta, pa ljubav je to. Isuse, dragi žene. Posesivno bivšo imaš ti. Kao će biti, ne? Neka bude, može. Možemo svi poseksiti iz toga, da nam bude bolje. Ne mogu, ne privlačiš, imaš malu kitu. Malu kitu? Da, to sam provalila, znaš kad? Kad si pokazao Urošu. Stefani, draga, mogu li ja da idem da malo odmorim? Bio bi ti jako zahvalan i ispričavam se što sam ti rekao, ružne riječi. Aj, budi. Moraš da mi kažeš lepo. Izvijeni, Stefani. Izvijeni, Stefani. Dobro večer, dobrodošli još jednom u emisiju Pitam za druga. Broj telefona koji vidite na malom ekranu je broj telefona koji ste mogli i možete i dalje da nazovete, pa koliko stigne večeras ćemo vas uključiti. 0677... Samo molim vas, ko bude ulazi u ordinaciju, nemoj da prelazi ovu crvenu liniju dole na vašim ekranu. Ovo dok ne presječemo. Da. E, 0677-300-300, vi možete. Halo, ko je? Dobro večer. Dobro večer, ko je sa nama? Da li se čujemo? Teško, Kendi, da te čuje gospođa, rekla bi čao. Ćao, da, da. Ili bar dobar dan. Dobro, pokušali smo. Dobro, probat ćemo ponovo, nemojte da sekirate ništa. Dok ne uspostavimo veze, javljaju nam iz režije da je dosta vas pozvalo, dosta vas želi da komentariše, tako da morate da razumete. Neko je bio uključen, čisto pošto se ova greška dešava više puta od strane vas, iz režije kad nas pozvu, kažemo sačekajte minut dva, pa ako se ne uključite odmah, znajte, mi smo tu, samo morate sačekati da prođu reklami i sve to, pa vas onda iz tog trenutka uključite. Mi ćemo da iskoristimo priliku da sve vas pozovemo, naravno da pored emisije Pitan za drug, koju možete pratiti svake večeri u 20 časova, gledate i emisiju koja se zove Dva možda tri, jedno onako specifično i interesantno, čudno ime, radna verzija imena koja se eto zadržala. Dva možda tri je emisija koja se emituje svakog radnog dana od 14 časova. Pratite, zašto? Zato što, evo, juče smo ugostili Zeleta, znate svi ko je Zele, jedan vrhunski novinar, estradni, sa nama je komentarisao sve aktuelne stvari i koje imaju veze sa elitom i koje nemaju veze sa elitom. Naravno, uvek bude neko tu i od pevača i od
glumaca i od ovih nekih bitnih i aktuelnih ljudi koji pune ove srednje strane novina i o kojima volite da čitate i šta se piše i šta se komentariše po društvenim mrežama, tako da pratite emisiju 2, možda 3. Sve te neke zanimljive teme. 06-77-300-300, trebalo bi da sada radi. Halo. Halo. O, dobroveče, kako ste? Dobroveče, pa divno, pored vas, momci, mora da se bude divno. Normalno. Hvala vam. Ovako, prvi put zovem i dobijam odmah, mogu. Drago nam je da je tako. Petak 13. pa se posreći. Petak 13. Biće da je to moj dan. Biće da je to vaš dan. Moram da vam kažem da ste pravo sve žene. Spontani, lagani, duhoviti, bez naprezanja da pokažete važnost vašeg postojanja. Hvala vam, draga gospođo. To je ono što mi se dopada. Hvala, hvala. Evo, preći ću odmah na highlight, ako mogu, da vas dugo ne bih zadržavala. Ajde, znate koji su? Hoćete da vas podsjetim? Da, znam. Evo, uzet ću bebicu, jer mi je on najnegativnija osoba. Zašto? Nije zabavan. Je li vam inače bio takav ili vam je takav od ove sezone? Zarađao, prljav, provokativan, na prostački način. Mensod mi je gospodin, super. Eto, to bi bilo to. Od kad vi pratite ovaj generalno reality? Da li ste počeli od skoro ili možda čak... Pa nisam od skoro, vas pratim redovno, Pink povremeno. Dobro. I vi mi se dopadate i tu uglavnom znam da vi izvučete ono što je najvažnije. Da. Ova ekipa mi baš i nije nešto zabavno, bit ću iskren. Znate kako. Reći ćemo vam ovo. Svake večeri, ako pratite Elitu, svake večeri ovdje možete da očekujete ono što je najbitnije, najinteresantnije i što treba da znate i ne smete da propustite da biste ostali u toku i da biste znali sve te priče koje se odvijaju. Tako da pratite emisiju Pitan za druga. Evo i vama ćemo reći konkretno. Danas gledate i u drugom terminu. Sada malo razrađujemo taj neki drugi termin. Od 14 časova svakog radnog dana na Red televizije, jedna fantastična emisija, pa eto, pozdravljamo vas. Nadamo se da ćete se... Znam i za tu emisiju, i dva možda, tri. To. Nadamo se da ćete se i tamo nekada uključiti, tamo malo pričamo o nekim drugim stvarima koje možda i nemaju veze s Elitom. Ali evo još jedno pitanje za vas. Danas je petak 13. Da. Šta mislite, kome će ovaj dan biti baksuzan kada je Elita u pitanju? Kad je Elita u pitanju? Pa da, kad su elitni takmičari. Da li će nekome ovaj dan ostati urezan u pamćenje kao jedan baksuzan dan? Znate šta, ja mislim da tamo ima dosta baksuza, pa se taj baksuzan dan potire. I nije jednostavno pronaći pravog. Da, dobro, hvala vam, divni ste. Hvala vam, jedno lijepo uključenje. Pošto je ovo prvi put da ste nas pozvali, nadam se da ćete to sada biti hrabri što se tiče toga i zvati nas i nekim od narednih dana. Znate šta, pratim vas, ali se ne uključujem, a večera sam eto dobila želju. Dnevne slabije pratim emisije, večernje, uglavnom ste vi tu. Aha. I Banjica je takva, to zna vaš kolega, takvi smo mi sa Banjicom. Banjičari veseljaci, hvala, divni ste, volimo se, pozdravljamo. Prijatno, divni momci, svako dobro. Vidimo se sutra na pijaci, prijatno, doviđenja. Što volim da odem na Banjičku pijacu. Ljudi, ja ne mogu da vam objasnim. Znači, Banjička pijaca je jedno fantastično mjesto. Ja tamo počeo sam da razumem, imamo još nekoga na vezi, 06-77-300-300, počeo sam da razumem penzionere. Zato što odem na pijacu, ja ne odem tamo da kupim samo. Nego se svašta izdršava. Ja, druže, prošetam 3, 4, 5, 6 krugova. Pa sjećaš kad smo zajedno bili, na startu nam je bilo zanimljivo. Brate, ti ne možeš da uđeš na pijacu i kao, šta ti treba ovo, ko u prodavnicu? Nije. Nego ideš, pa se, brate, mimo ilaziš s ljudima, pa ovo, pa ono. Pa pošto su jaja, pa kaka su, pa su od zlata. Jel mogu malo niže? Jel zlatna koka, može malo niže, može, spusti se. 06-77-300-300, halo. Dobro večer, kako ste? Pozdrav Pandi i Kendiju. Pozdrav, gospođo. Odakle zovete, iz kog grada samo? Molim vas, recite. Iz Leskovca. E, moramo da pozdravimo i Leskovac, i Kragujevac, i Novi Sad, i Beograd, i sve gradove ove divne zemlje koje smo obišli i nismo obišli, Sremsku Mitrovicu i Novi Pazar, i sve gradove ove divne zemlje koje smo obišli i koje ćemo tek da obiđemo. Ovo sam nekako izrazio želju, baš da kažem. Recite nam sada, molim vas. Jeste posetili Leskovac, Roštiljadu? Kako da ne, bili smo na Roštiljadu. Jesmo, baš na Roštiljadu smo bili. Znate li, gospođo, da sam dobio prvo parče one velike torta pljeskavice? Drago mi je. Toliko su ljudi prepoznali da mi treba, da su rekli, evo ti sine, ovo prvo. Ovako debela pljeskavica. I to je on sad jedina torta koju priznaje. U stvari, ovo nije debela, ja ovako dužinu opisajem, nego nije to bitno. Ništa to, gospođo.
Dobro. Kažite mi, molim, za koji highlight vi glasate? Za Janjuša. Za Janjuš. Slađu, to je treći. Na čijoj ste strani? Janjuševu ili Slađine? Za Janjuševu. Aha. Kako komentarišete Janjuš ove sezone? A, sad je pozitivniji u odnosu na prethodne. Kad je bio negativniji. A šta mislite da. Ovo sve sanili što se dešava? Ove masaže i rvanja njihova u rehabu? Pa mislim da je to samo neka gluma ili nešto mi tu ne miriše. Pa bravo, gospođo, dobro ste rekli. Sad da li mirišu ili ne mirišu, to ne znamo. To će oni sami procijeniti. Oni sami da osete, jel tako? Tako je, tako je. Ali ako osete i neku ovu varijantu ispod čaršafa, ispod jorgana, onda oni, pošto vi evo kažete da je to gluma, mogu da izađu komotno i kažu, ma jok, mi glumimo. Simulirali smo. Kod njih je sve moguće. Sve je moguće, draga moja. Da. Da znate da je u životu sve moguće. Recite nam kako vam se čine Bebica i predsjednik, ko će koga diskvalifikovati tu između njih dvojice? Pa ja mislim da će Bebica brzo da napusti. Stvarno? Zašto? Da. Pa mislim tu je Bojana, glavni akter. Aha. Da, ušao je u sukob sa ozbiljnim, ali meni Bebica iskreno izgleda da se dosta dobro snalazi. Makar ovih prvih mjesec dana. Pa on je prošle sezone dosta posmatrao i snimao šta treba da radi ove sezone. Da. Dobro, jel vam Janjuš inače favorit ili imate još nekog uz njega? Pa jeste on. Jeste, on. Ali mogla bih da vam postavim jedno pitanje za gospodina Požgaja. Izvolite. Vi nama da postavite za njega. Da dam neki komentar. Dobro, evo da vas čujemo. Ajde. Danas su bili ovi klipovi gde on glumi nekog moralistu i poštenog i sve šta je on radio u parove sa Milijanom. Samo u pitanja gledalca da mu se postavi pitanje. E, pa to za pitanja gledalaca morate da postavite na drugi način. Ovako ne možemo da vam obećamo da će ovo doći do njega. Nemojte se naljutiti. Mi ćemo da vas se zahvalimo sada. Mi ćemo sada da se zahvalimo i da vas pozdravimo, zato što treba da gledamo i preglede koje smo pripremili. Hvala i vama. Ima ih podosta, ali evo, čuli su ljudi, ako vi niste na društvenim mrežama i na Facebooku, možda će neko postaviti upravo ovo pitanje tamo gdje mu je mjesto. I to je to, onda pratite naravno i Elitu i vidjet ćete da li mu je postavljeno. 0677-300-300, pretpostavljamo da ćemo uključiti još nekog od vas. Vi nastavite da zovete, mi idemo da pogledamo šta se to dešavalo u Eliti sa našim takmičarima. Dan 40. 11.00. Je li ustao Hadalj? E, usta mu se seram. Gde je Hadalj? Još nije ustao, a? Ajde, Hadalj. Ajde. Ustaj. Ajde, vode te kod veterinara za oči. Ustaj. Ajde, Hadalj. Tako, Burazer, viš. Nema spavanja, druže. Tako se igra igrica. Vidi opet. Nemoj, brate, napadajte mu uvak na govna, razumeš? Ajde, ustani. Ajde. Vidi ga, programerčić, a? Hajde. Hajde, majstere. Hajde, Hadalj. Ustaj. Nećemo da ustanemo, a? Hajde, Hadalčiću, hajde. Ustaj, hajde. Hajde, Hadalj. Hajde. Ajmo malo fiskulture, malo jutarnje, ajde. Naravno, ajde, majstore. Ajde, došli su kod veterinara da te vode, vidi. Žurki se, ajde. Nisam njegov kreveta, ne znam što ti nije jasno, Žurki. A kakav ti je problem? Što ti zaštiti kreveta? Tako je, jeste, štitim kreveta. Što ti iz kreveta, a? Šta imaš poneš ti? Pa jediš, furaj tamo, štiti kreveta. Ajde, bre, mrš napolje. Ajde, ajde. Lepo ti kažem, skloni se njegov kreveta. Jedi, bre, govno, bre, sunce, tako je. Šta je bilo, sisice? Pa ja sam bar sin, šta si ti, vidi na što lečiš. Šta je bilo? Idi napolje, idi napolje. Idi kompres se tamo, gdje treba lečiti. Pa ja ne lečim, ti lečiš kompres se, druže. Idi tamo. Tako je, a što ga budeš, bre? Što ga budeš? Nema spavanja, druže. Pa ne možemo da preti drugim ovdje. Sad nema spavanja nikome ovdje. Što ste spavali, spavali. Kako je aktivan, druže, a? On je vas pustio spavati, a? Ne, nije pustio. Ovo je poslednje spavanje. Kad budeš informisan, onda će znati. Za sve to da zahvalite Bebici. Kome ne bude to jasno, ne interesuje. Ajmo kod veterinara.
veterinara, oči da vidi, usta. Vidiš kako je lepo kad ustaneš, vidiš kako si aktivan, druža. Vidiš kako si aktivan kad ustaneš, a? 12.33 Sanjao sam okršaj sa Miljanom Kulić i s ovim bolesnicima i mojim pacijentima. To ti nije san. I došlo obezbeđenje i razdvojilo nas. I ja sam seo u sobu, a kako se zove, na ugaonu, a ona u sobu. I u trenutku otvaraju se vrata i ona izleće sa nožem, razumeš, i sobe. A u tom trenutku onaj kreten otvara vrata, isto čujem vrata kako se otvaraju i dere se, Nemanja! I ja, brate, skačem iz kreveta, vatam ga napolj, izbacujem ga napolj i sobe. Zamislio da je Miljana. Strašno. Strašno. 12.51 Samo znam da se neću dobro završiti. Nikako. Samo se opusti, ti si neotirače. Vole žene otirače, vole da brišu noge. Uvijek neutralno kada od mene napravi. E, materi, to je odlično reći. Otirač, to je stvarno on. Pa ja nisam da se ovako kulira. Idi kod Miće, tamo je sve. Pa ja ne mogu da ga kuliram. Pa ja ne mogu. Kakav problem imaš, Krezava? Kakav? Kaži. Što krezava? Kakav problem imaš? Ti si sramota. Kakav? Ti si sramota. Šta treba da kaže mama, tata, babi, dedi i družini gore, a? Ti si najveća. Šta treba da im prinesi? Šta treba da im prinesi? Sve prinesi najbolje. Sve najlepše prinesi. Šta? Sve najlepše prinesi. Šta? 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 Opet si pokvario. Osim poruke od sina, šta treba da kaže? Opet si pokvario. Šta treba da kaže? Opet si pokvario. Koje poruke? Kaže šta? Šta? Sve najlepše prinesi. Sve najlepše. Fali ti vokabular, možeš da pominješ druge ljude. Koje? Koje? Kako, brate, nemaš to da malo radiš na sebi, brate, nije mi jasno. Pogledaj stomak kako, pogledaj na šta ličiš, brate. Pa pogledaj na šta ličiš, neće niko to, brate. Niko to ne voli, kapiraš? Ne vole ljudi to da visi, da ko ustam, tako šetaš. A meni je drago što možete postaka da se kupaš, brate, i da menjaš majice. To mi je mnogo drago, što utičem lepo na tebe. Kako lepo utičem na tebe? Vidiš? A viš, opet se pokvario. Opet se pokvario. A smaraš, druže. Ustaj ti, pacove. Mora probudim čovjeka. Ma, ne, možeš da probudiš čovjeka. Pustaj čovjeka. Nećeš da budiš nikoga, brate. Naravno, ću da budim. Nećeš da budiš nikoga. Ti voliš. Ventilacija vuče, znači. Ti voliš. Da, to ti je to. Ti voliš da se ponižavaju. Zakon nad pritiska, ako te nešto zanima. Ti voliš da te ponižavaju. Voliš. Voliš kad te ponižavaju. Voliš kad pored tebe i***** osoba koju voliš. Ko je? Voliš, ti to voliš. Ti uživaš, ti si bolestni. 13.40 Gde si žvalanje? Gde si kratko noga, že? Pa šta je bilo? Što me nisi iznervirao? Progledao? Ne, pa što nisi iznervirao? Pa došli da me budeš, vrati, probudio si me i šta je bilo? A viš kako lepo. I dalje, materijara, odlično srećan, lagan, sa materijom pijemo vodu. Znači, unosimo, hidriramo naša tela, a ti dalje, materijom, smrdiš. E, ali morate pohvaliti, promijenio si majicu 7 puta od kad smo razgovarali sa tom da ne meneš majicu. To je dobra stvar. Utičem na ljude, je dobro. Gaće, onda se vidiš i gaće. Pereš se malo, mora se pereš barem jednom ili dva puta dnevno, to je najbolje, jer ako se ne pereš, ti smrdiš. Što ne pitiš? Imaj to na umu. To je najvažnije, moraš da psuješ majko i sestru, mene to ne interesuje, to je pokazatelj o tebi i o meni. Ali mi je bitno da se više ne smrdiš, druže, to mi, brate, odlično okruženje, čujem, osjećam ti smrad u očima, peče! Razumeš? Sjedilo, brate moj. Idi mi donesi onu kantu, ono je tamo. Tatonice, ti si po njih 55 godina počneš da prevaspitaš. Tvoji roditelji nisu uspjeli da te... Op, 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 polivaj, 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 op, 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 op. To, bravo, bravo. Pa tako psiha da ti puca, sine moj. Tako psiha da ti puca, bravo. Psihičke ćelije ti doživljavaju mali kolaps, mali kolaps. Ne, ovo ti je za vodu. Ljudi, voli miris kofeina. Samo sipaj kafu, taman sam se razbudio i sad uzove miris. Znaš kako lepo dolazi do mog nosića, druže moj. A znaš što je najvažnije? Što sam čoveka od 50 godina prevaspitao. Tvoji roditelji matori su zastali tamo negde oko tvoje 14. I došao jedan predsjednik da te malo prevaspita po ljabuje i tvoje, razumeš? 13.43 Še deti po kreveta, nemam kada ti priđem, brat. Ko mi veseli po kreveta? Še deti po kreveta, nemam kada ti priđem. Niti što ti dolazit, niti što se ja vatam s tobom, ima kod da ti se vata, tu da ti se dodvorava. Mene ne zanima to. Da ne bi čekao ja opet 5-6 dana s ti meni priđeš da ja tebe odbijem, znači nemoj molim te mi prilaziš više, odbit ću te sigurno. Tako da kad dođe sljedeća žurka nemoj da piješ, nemoj mi prilaziš, bit ćeš odbijena da znaš, nećemo više da pričamo i to je to, iskreno ti ovo kaže, niti glumi nešto.
da bi sad ti, ne znam što, nego ti sad kaže, nećemo se javljati jedno drugom, nećemo više pričati, nećemo više se mirimo i ne treba mi ova priča, ne treba mi ovo u životu. Dobro večer, vredni radni, pomalo pošteni narode Balkana i dijaspore. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Pitam za druga. Kao što smo vam obećali, večeras će biti turbulentno i uzbudljivo. Ajde ovako da napravimo jednu rekapitulaciju na samom startu. Krenuli smo onako predstavljajući naslove, pa smo posle toga uključili Milicu Veselinović koja se šminkala i koja je rekla šta je imala da kaže. Ja ću izdvojiti, naravno, ko nije gledao može ili da premota ili da sutra to pogleda na YouTube-u, ako nije gledao neka sledeći put prati od početka emisije Pitam za druga i onda će vidjeti sve. Uglavnom, poenta cele priče rekla da joj se dopadaju Crnogorci u kući. E sad, ko više, ko manje, to ćete morati da saznate nekog drugi put. A mi sada, kao što smo i obećali, ispunjavamo obećanje i po dogovoru na vezi imamo Staniju Dobrojević, koja je sinoć bila pomenuta i ovde u emisiji, a preksinoć, boga mi, su se oko nje onako... Pa neki rat je počeo. Pa da, i za drugaricu je, eto, žustro, mislim, elitni učesnici, dok se naviknemo, su i žustro komentarisali. Tako da, eto, da čujemo i od nje šta ona ima da kaže na sve to, kako je ona sve to doživjela, ispratila, sve to što se dešavalo ovih dana. I svakako, eto, od samog starta elite, Stanija je neko ko se najviše, a da nije učesnik, provlači po kući. Ajde, probamo sad sa Stanijom, da li se čujemo? Stanija, da li si tu? Da li nas čuješ? Dobro večer, momci, kako ste? Dobro večer i tebi. Kako si ti? Ajde tako da počnemo, mi smo evo dobro. Radno. Ja sam super, hvala Bogu. Reci mi, Stanija, od čega da počnemo? Šta je tebe najviše možda pogodilo? Ajde, tako je možda najviše fair od svega ovoga što se ovih proteklih par dana dešavalo, što smo imali priliku da čujemo. Pa dobro, digla sam baš onako pompu i čitava moja sfera drma čitav Balkan. Vidim da je posvetica za sve, ali ti mene pitaj šta je vama najinteresantnije, pa ću da ti dam odgovor. Pitaj slobno što god želiš. Pa ajde, reci nam, šta te je uvredilo i šta te najviše pogodilo? Eto, svašta je izrečeno u prethodno dva dana kada si ti u pitanju. Da li te je povredio, ne znam, Asmin, da li te je povredila Žana, da li te je povredila Aneli, ko te povredio najviše? Jedino ko može da me povredi je samo osoba sa kojom sam imala nešto, a to je definitivno Asmin. Drugi ljudi mene ne mogu da uvrede, pogode, zato što ja njih i ne poznajem. Aha. Tako da nekako ja se ipak vodim sa svojim pravim životom i šta mi se zaista dešava u realnom svetu i životu i to nekako rešavam i turbulentno je, nažalost, i dalje. Uh-huh. A što se tiče drugih ljudi koji komentarišu moj život, moju priču, mešaju se ili se na svakakve načine pokušavaju da se umešaju u tu moju priču, da dobiju malo medijskog prostora, oni mene ne mogu da dotaknu, nekako su mi zaista mizerni i smešni. Desilo se baš juče u emisiji, eto, da ste imali gošću koja je iznala tako neke neistine i priče i zaista ja nemam što drugo da uradim nego da podnesem tužbu. Šta je bila neistina od toga što je iznešeno? Ja razumem da neko samo pokušava da dobije medijsku pažnju, zato što ova moja priča zaista je jaka i ovo već mesec dana traje. Jeste na konto sve mog imena i da nisam ja u pitanju, ne bi to imalo ovu jačinu, ali nije u redu da na sve ovo što mi se zaista dešava u životu, još što neko mi pakuje neke dodatne priče, afere i to, šta je bilo rečeno samo da mi je neko skino dečka, uglavnom je neistina u smislu, zato što Nikola Rumenić, sa kojim ja imam dugoročnu saradnju, jednostavno je u jednom prilogu dao malo reklamu tom nekom dečku koga ja ni znam, ni poznajem. Uh-huh. I to baš kad je bio rođendan moje majke. Uh-huh. I stavio ga u pola tog priloga da mu da malo reklame. Ajde, ništa strašno. Ja sam navikla to, spajali su me sa raznim muškarcima već 10-15 godina koje nikad nisam ni upoznala ni srela. Tako da nekako to je prošlo. Kud te sa mnom ne spojiš da dobije malo na važnost? Pa da. Eto, Nikola me to zamolio. Ajde, prošlo je kako je prošlo. Imala sam baš i taj neki screenshot gdje sam mu rekla dobro je, dao sam mu reklamu dužatke do kraja života, ali nemoj više da me spajaš.
ona nije u redu, da ne pravim sebi problem u privatnom životu. I onda se desilo na konto te priče da se zakačila, eto, vaša gošta sinoć, iznela zaista, ona kaže da postoji neki voice gde je moj glas. Znači, ja tog dečka nikad srela, nikad upoznala, nikad nisam imala broj telefona od njega, ništa, nisam nikakav kontakt, tako da ide tužba, a oni neka na sudu dostave bilo kakav dokaz. Znam da ništa nemaju, zato što je naravno laž i neistina, tako da ih dobijam na sudu jedan kroz jedan. I zaista sa takvim pojavama se u životu ne bih bavila, to prepuštam svom timu advokata i neka se oni bave sa njima. Bravo. Kad kažeš takvim pojavama, tu se pričalo malo i o nekom fizičkom izgledu. Pa su se neke slike iz prošlosti vadile. Ne, to se odnosi jednostavno na tako mizerne ljude, podobe i pojave na ovom mom životnom putu koje se pojavljuju već 10-15 godina, koje kakvi polulikovi, propali likovi koji mi se kače na ime da nešto me opljunu, kaže, izmisle, da se zakače, da lete za mojim bivšim momcima, da budu s njima, šta god je vezano za Staniju Dobrović, da bi se oni malo domogli medijske pažnje i onda misle oni će kao biti nešto poznati, popularni, to traje 3 sekunde, ali stvarno su mizerni. Stanija, to ajde da kažemo da razumemo, jer nekako dosta nekih ljudi nosi taj, mislim ne dosta nekih ljudi, ali ima nekih koji su, znaš, zovu ih Stanijim bivši, znaš, i onda to mu dođe kao neki, kao, kako da objasni, sada trofej, momak, pa ga neke devojke, statusni simbol, pa ga neke devojke zbog toga ganjaju i jure. Reci mi, molim te sad ovako. I to je isto u redu. Kako si? To je njihovo pravo i mogu da budu, svako može da, znači svaki moj bivši momak ima pravo da bude sa kojom god devojkom želi, ali je ružno da se one posle opet kače na mene, da me provlače, kakve onda veze oni više imaju sa mnom, šta je moje bivše, bivše je, to je davno prošlo vreme, ali zašto spominjati mene u bilo kom kontekstu kad ja te neke pojave ženske ni znam ni spoznam. To je ružno, to nije lepo. Ajde samo ovako. Najmanju ruku nije lepo. Samo ovako, da kažemo da ljudi koji se nakače na tvoje ime dobijaju instant neku slavu i tako dalje, ti praktično proizvodiš ili reality učesnike i neke popularne to ljude, sada već. Koji je neki poslednji tvoj proizvod? Da li je to, ne znam, je li to Aneli? Proslavila sam mnoge ovih 10-15 godina, svi su dobili neki 3-5 minuta slave, ali svi su se i ugasili. Ja i dalje postojim, da li je to moja sudbina ili nešto, ja ne radim toliko na tome, ali to je tako kako jeste. Evo i ova ta devojka žena se proslavila tako što je ušla na konto moje priče i jeste priča planula, reality je dobio na značaju, bukvalno im ja vodim reality, bave se mojim likom i delom, da je bilo u pitanju bilo koja druga devojka žena, ovo nikad ne bi imali ovakav značaj i ovakvu priču. Ja sam toga svesna, nije lepo samo što me toliko nešto pljuju, klevetaju, ružno pričaju, ali nekako ja to doživljam da se ja bukvalno igram sa njihovim mozgovima. Ja što god uradim, ja njih tako upalim, ja se igram s njihovim mozgovima i oni dok se bave sam, znači ja se smijem, evo najiskreni da vam kažem. Pa dobro, reci nam, molim te, ajde, kakav je onda status trenutni sad, od ovog minuta, tebe i Asmina? Aha. Alibaba se bori i dalje. Alibaba se... Online je na WhatsAppu, je li? Alibaba ne odustaje. Dobro, pa mislim. Je li istina to da je bolje biti uporan nego možda nekada lep i tako? Gle, moram da vam kažem makar nešto ovo, makar za gledaoce. Znam da tek posle mog suočavanja sa njom je on meni priznao koliko me je sve lagao. Sve je lagao da bi došao do mene. Sve je lagao i kad me je osvojio i kad je počela ova afera, ovo da je ta devojka ušla žena u zadrugu i dalje. Znači on je meni mnoge stvari priznao tek posle tog mog suočavanja. Kad sam ja tamo postavila pitanja, mislim, ko je pametan, pitanja koje sam ja postavljala, u stvari sve što je on mene i dalje lagao. Da. Aj sad onda... Istina da je uradio sve, da je lagao, da dođe do mene, ali dalje se bori i ne odustaje. Kako se ti onda nosiš sa tim? Kako je tebi bilo u tom trenutku kada ti je priznao da je sve ili većinu stvari koji je tebi rekao... Pa kad čovjek prizna da je lagao, pola mu se prašta, odmah. Ja uvek poštujem istinu kakva god da jeste i sve bi bilo lakše da je odmah rekao istinu, ali da, onda nikad... A dobro, da li bi ti bila sa njim da ti on u startu rekao istinu? Ne, onda ne bi nikad ni dobila. A dobro, hoćeš li mu dati sad još jednu šansu? Ne znam, vidjet ćemo.
Dobro. Aj, gledamo, čekamo da to čujemo. Ono što je zanimljivo, elitni učesnici su sinoć tek imali priliku da vide taj razgovor koji se desio između tebe i Aneli i nisu svi baš, to jest većina, koliko se ja čuo, nisam ispratio sve komentare, nisu baš najbolje reagovali, pogotovo kritikujući tebe. Kakav je tvoj komentar na to i šta ti misliš, da li si ti zadovoljna tim razgovorom koji se desio sada već kad znaš da nije možda sve što si ti znala tokom tog razgovora bila istina? Pa moram da kažem da ja nisam ušla tamo da bi ja nju nagazila, nisam ušla tamo ni da iznesem stvari koje su sve isplivale o njoj u realnom svetu, pa koje je čak iznosio i on sam, to nije bio moj plan. Možda je on i želeo da me pripremi sa nekim pitanjima da bi ja nju izrešetala, ja na to nisam pristala. Ja sam tu ušla zbog sebe, eto, čisto da toj ženi kažem da nisam znala za nju da postoji i da zna da joj ja nisam išla ciljno da je napakostim ili otmem bilo koga, eto, i da mi je žao. To je bila poenta svega, ko nije to razumeo, zaista mi je žao. Što se ukućena tiče i njihovih komentara, pa zna se već da sam ja pobednica realitija unazad, gde je čitava kuća bila protiv mene i vređali su me, imali totalno neka suprotna iskrivljena mišljenja, gazili su me, pa sam izlazila kao pobednica i miljenica naroda, tako isto i sad narod uopšte nije... Narod sve vidi, a oni mogu da komentarišu kako god žele. Radi se samo o tome što su onako kolektivno svi se udružili, imaju isto mišljenje i to je u stvari pljuvanje i omalovažavanje mene. Znači, niko u toj situaciji nije rekao, pa vidite, znači on je lagao njih obe. Znači, Stani, ovo što Stani je pričao, znači on je to nju lagao i pričao, a sad ona iznosi... To niko ne priča šta je stvarno poenta i suština. Tako da, oni su pre, ajde da ne koristim neke reči, nije primjera. Nemoj, lepo si. Znači, ja lepo smijem, pričaš do sada, nemoj koristiti te neke izraze. Reci nam samo, prokomentariši nam kratko Aneli i Janjuša. Pa dobro, ona se zaljubila, mislim da se i ona... Pa ima li onda ona pravo da se buni bilo šta ako se zaljubila? Pa ne, i radi se o tome što u momentu kad se sve to desilo, kad je ušla, ja sam zaista mislila da ona ima još osjećanja prema bivšem, da ona želi njega nazad, da će da pati, plače za njim i za ćerkicom i to sam očekivala u tom momentu. I onda gledam nju, ona sa Janjušem, zaljubljena u Janjušu i onda mi više nije bilo jasno. Stvarno sam mislila da je klasični jedan polirant koji je ušao na priču Stanja Dobrojević. Eto. Ima ovdje dosta toga. Da li želiš ti još nešto da kažeš, a da te mi možda nismo pitali, htjeli smo na kratko da te čujemo, da vidimo samo kako si... Ne, momci, ja sam se javila samo da odgovorim na vaša pitanja. Hvala ti, srećo moja, ništa. Nećemo dalje, osim ako je li imaš... Pa nemam, bit će onda prilike svakako da pričamo u studiju detaljnije ili kod nas ili kod neke od naših koleginica. Hvala ti svakako što se uključila večeras, eto i ljudi da čuju i neki dio tvoje priče nakon svega ovoga iznešenog juče. Dobro. To je to. Uz pesmu Sve je laž, samo pusta laž, sve je laž, osim smrti, čujemo se i nekom drugom prilikom, lepa si, draga si, mila si, vidimo se i volimo te i to je to, eto tako, Stanija Dobrojević za Red televiziju, za emisiju Pitam za druga. Mi ćemo da odemo, da pogledamo šta su to naši dragi elitni takmičari radili u daljem nekom... Četvrtom pregledu dana za danas. Recimo, četvrtom pregledu za danas. Da pogledamo šta su oni to radili, kakva je situacija bila i eto, čuli ste i Staniju, ko nije, šta da vam kažem, pratite nas pomno. Ili YouTube ili vraćajte unazad, šta da vam kažem. Eto, tako ostanite uz Red TV, ne mrdajte nigde, sad kreće show, sad kreće zabava i ono što vas sve interesuje, a to je šta su to sinoć, evo, čuli ste sada Staniju, a sada možete, ako niste juče ispratili, da čujete šta su to oni pričali o njoj. Ne mrdajte. Sati i 32 minuta. Stalno Milici nešto zameraš, a kako komentarišeš to što je Helena rekla kod drveta da ste se vas dvoje muvali dok se bio u vezi sa Milicom? Sad da dođemo na tu temu. Dobar dan tebi, dobar dan svim gledocima. Evo ovako, pa ja se s njom nisam uvao. Nikad nismo imali ostali negde sami da smo se muvali i to. Devojka se zaljubila u mene. Ili jesi? Nisi? Znači, igraš sve reality, a? Ja radim reality.
ti. Da, ti. Bože, smeće strašno. Jedno, sad ću ti ja pričam o tebi. Sada pričam malo šta radiš napolju, čime se baviš. Ajde, ajde. Ali nije to sad tema, sad ću da kažem. Slobodno, slobodno. Lako, bre, stani, ko ti drma kavez? Evo sedim. Ko ti drma kavez? Vidiš da sedim mirno, bude mirno. Sam, slušam. Ovaj, rekao sam je da nemam devojku iz... Kao kravu šutno bi je da izvineš tako sad na takvim rečima. Dobro, nikad to nisi izjavio. Ovaj, pošto sam zauzet, devojka mene zanima. Ovde sedela je pored mene i uvek bio je, tu je Pablo, uvek sam je sprdao, vato za kolena, ovako za ruku stipao. Devojka se isprimala na mene i tamo su bile neke igre, igre istine, nemam pojma. Kome, s kim bi bila ovdje u vezi, u kući bila bi sa mnom. Nije dete, brak, pitanje. Evo Dario, Malivuku je juče prišla da kaže, ajde da potvrdiš priču da sam ja nju muvao. Ona je Marija rekla, nisi je muvao i rekla joj nemam šta da potvrdim. Ne, ja sam to da je sve bilo zezanje. Sad ću ajde, pričam kako je pozarci. Ajde, koji pozarci je opozarci? Čime se baviš napolje, da te pitam čime ja? Čime se bavim? Čime se baviš? Čime se bavim? Koliko koštaš? Čime se bavim? Koliko igram, koštaš? Igračica sam i šta je si? Problem? Šta igraš? Šta je problem? Šta je u životu kluba? Sam jebala za šta je iznad kluba u sobe, a? U životu, šta je iznad kluba smešta iza devojke? Smešta iza karanja? Da, smešta iza devojke. Ađi, ko ti dete napravi? To je najelitniji klub u Makedoniji, striptease klub i šta je problem? Gde si igrala u pazaru? To što ja igram, gde si igrala u pazaru? To što si sad našao, gde si igrala u pazaru? Gde u pazaru životu ne nisam da radila, dečko? Ne može da nas pomene. Slušaj, ne evo može. Ovako je bilo. Od početka Terze je meni davao neke signale, ono njegovo peckanje klasično. Nije tajna da ovde muvao, nije muvao samo mene, znači muvao tu još neke devojke. Smuvao se na, na žurci sa Miljanom, smuvao se sa Sarom. Kako je to veze, to je prošlo. Pa dobro, od početka vaše veze, pojedini ukućeni nisu shvatali vašu vezu za ozbiljno. Znači, dobro. Do onog momenta dok nisi izjavio Milici ovde emocije i plakao, ti se povukla. Ja sam ja skontala da ti... A što ja si? Tu probudila što neke, si me zvala u krevet? Znači, drugarici se ne pokazuje kako, kako se ti se digao ku... na meni ovako da mi pokazuješ preko pantalona i tu i ovde na vratima. Par puta si ti meni pokazivao. Par puta si, pa kao smo se muvali, razumiš? Muvali smo se preko k***a. Muvali se dignutim k***a. Ne, vidi, ja sam ovde napadim 16 sati. Ja sam to kažem kako sam razumeš? Me razumijela. Razumeš? 16.33. Što bih bila kad je ona mene na silu uzela mi glavu i poljubila me na silu? Što bih ti uradio? Poljubi na silu, žena čoče. Ja sam samo ovako odmahnula, u samo odbrani. Klapila je. U samo odbrani. To je posle onoga što je rekao da te poljubila. A? Šta je iznad kluba? Šta je iznad kluba? 16.50. Zar ne misliš da bi bilo ljudski da utešiš Aneli kada vidiš da je teško i da plače? Vidi se da ona očekuje tvoju podršku. Pa vidio sam malo prije da je kao neko plak, malo da je plaknula. Bilo je teško. Vidio, stvarno vidio sam da, mislim, ne znam da li je toliko teško. Ako je teško, treba da dođe kod nekoga koji je drag, ako sam je to ja, i da kaže, Janjuše, mogu li s tobom da popričam, teško mi je, s tebe najviše ovdje gotivim. Možda definiš koliko suza si vidimo? Ne, ne znam. Ali stvarno... Ne, nešto smo ja i Uroš pričali, uopće... Ja kad sam ušao tu, oni su valjda, ne znam, nešto zbog nečeg i drugih stvari je plakala, tako da ako joj je teško, ja sam rekao, Mašo, kod mene može doći uvijek. Jednostavno, ja neću prilaziti iz nekog razloga koji ona meni već to rekla, gdje mi je 100 puta rekla, ja zbog tebe ću da s***em ovde, zbog tebe ću, ne znam ni ja šta da napravim od sebe ovde, tako da neću ja sad opet da ja prilazim njoj da ne bude opet zbog mene bilo šta. A jel nisi osjetio potrebu da priđeš kada si video uplakanu? A bio sam ti, Mašo, loše 2 dana, baš sam bio s***an, evo, već se oporavljam. 17.00. Zašto iskreno ne kažeš Janjušu u čemu je problem i zbog čega plačeš, nego se praviš da je zbog deteta? Svi vidimo da u stvari patiš za njim. Pa nije istina, baš sam sad, evo, odgovorila, uopće nisam radi Janjuša danas plakala. A kako ti nedostaje... Se sada ne čujem kako ne... Kako ti nedostaje tvoje dete, ako ne vidiš ga, vidiš Desankino dete i prestaneš da plačeš. Koje Desankino? Gde? Janjuš. Znači ti nisi videla svoje dete? Meni jednostavno, ja sam Janeli, praviš veću folirantkinju od sebe nego što jesi. Ali ljudi, znači, ja imam pravo da plače. Kako nije? A ne možeš ti da prestaneš da plačeš kad ja vidiš Desankinog sina, a ne Noru svoju. A ti plačeš zbog Nore. A ja nisam ti sigurno pomecijem. Ja imam pravo da plačem. Ko se ne plače? Zbog djeteta i zbog mame i zbog cijele moje situacije. Ali on je
17:53. A ja da špijan, zamisli me nešto rečeš u povjerenju, nešto ja sad uvatim pa tebe špijuniram. Na, ko sam onda ja, brate? A ko sam, kažeš sebe to. Ali ja nisam ni tražio, znači, brate, nisam ni na neka prostituta, čuo sam neke stvari, brate, za koje opet ne smatram da su istina, niti bi ja ikad to pomenuo, nego ona non stop govori meni rekao, aj ovo, aj ono. E, druže, pa i meni za tebe pričaju to, to i to. Ko to priča, neću ti kažem, ali pričaju, brate. Kapiraš što ti kažem, znači, nemoj da, ako neko nešto priča, ne mora znači da istina, to je moja poenta priča, nije moja poenta priča da ja govorim ko je meni što reka. Poenta priča je da je priču loše. 18:13. Lady, pošto si za omiljenu osobu podigla Bila i Munjeza, možeš li nam otkriti da li imaš neke simpatije prema njemu? Pa ja sam već rekla što se Munje tiče, meni prija njegovo prisustvo, imamo lepu komunikaciju, ne znam, tu smo jedna za druga i to je to. A da li prijete jedno drugom samo kao drugovi ili ostavljaš prostora možda za nešto više? S obzirom da vidim da Munja ima tu simpatije prema nekoj drugoj devojci, ne ostavljam nikakvog prostora. To će da se promeni. Nećeš da se boriš? Ne planiram da se borim. Smatram da je on želeo da se bori, da bi se borio. Tako da, čim je, pa kod mene se ne menja. Ne, to što mu se neka druga sviđa, možeš pinta. Da. Meni je sad ovo loše zvučalo zato što ti se promijenilo mišljenje za jednu noć, okej, nisam ništa imao ni sa kim, ni se pravdam. Ne, stani da objasnim na šta hoću da kažem. Isto tako mogu ja tebi da kažem da sad zadnja dva dana provodiš dan, noć sa Manuelom. Evidentno je da šetate, znači... Ja, Manuel i Pablo. Ja, Manuel i Pablo. Čekaj da ti kažem. Nas troje. Ne, ništa... Dobro, Pablo ima devu. Samo... Pa sve smo troje stalo zajedno. I bilo su to dešavanje u Eliti. Dešava se iz trenutka u trenutak svakakva neka zanimljiva situacija, sve ih je više i više i sve teže izabrati ta tri highlighta na samom startu i onda neke stvari koje su bile u highlightovima vi vidite ovdje, ali vidite svakako produženu verziju. Mi ćemo nastaviti sa dešavanjima u Eliti, idemo jako brzo nazad, vidimo šta se još to dešavalo. Za sve vas koji ste se tek sad uključili, propustili ste dosta jer smo imali dva sjajna uključenja u vidu Milice Veselinović i Stanije Dobrović koji su komentarisale pomalo određenu temu. Milicu Veselinović će uskoro moći da vidite na televiziji Pink kako će detaljnije komentarisati. A do tada pratite šta se dešavalo u Elitu u jučerašnjem danu. Tako da, tada kada sam to rekla, u tom trenutku sam to mislila, da sam mislila zaista da ono što čovjek ne bi nastavila komunikaciju sa njim, evo, danas se stavila tačku na i. On je srećan. On je srećan što ima tvoju pažnju. Da. Ja ću ti se ukinjem u život, ja. Mrtvo dijete. Mere, haos će ti napraviti. Haos će ti napraviti. Da. Haos će ti napraviti. Šketina, mala smrdljiva opica. Usta. Tišina! 18:33. Ja nisam budila. Dva puta me budio. Šta? Šube, nemoj da te gore, ne možeš da igraš. Mićo, ja ga nisam budila. Okej. Mićo, ja ga nisam budila. On hoće mene preko njega. Dedice. Dva puta si mi došao, gađao me jastuk u prvi posteljino. Bilo, okej. Ne bi se stavio. Nemo, kad je ne bude dirao, neće dirati to. Nikola, evo. On me budio, sinoć budio me jutro. Nemo što da radim, okay, da budim kad ja hoću. Nećeš da me budiš kad ti hoćeš, nikad. Ja sam ti rekao to što misliš da možeš da pišeš po nama. Bebice, nećeš da me budiš. Bebice, šta je meni su, stani polako. Stani polako. Le spava, nema da ga diraš. I Nikola spava i nikad ne diraš. Ona ga i ne dira. Ovo da još, nemoj još da diraš. Čekaj, ne dira čovjek. Evo ja tebe ljudi diraš. A ovako, jel mi odgovaraš ako mi još jednom pođe? Neće diraš, neće. A jel mi odgovaraš ako mi probudiš? Neće diraš kad ja kad. Ja neću da te diram čim budeš prestao da diraš. A ti je čekaj, čekaj, će me budiš, neće me budiš. Neće kad ti ja, alo, sam mu pišam sad. Neće ti diraj zašto i spava. A ti je diraj pa će da viš kako će prođe. A ti slušaj, Teodora, zaboravaj da čovjek postoji. Znači, ne postoji za tebe. Ne postoji, meni je odavno. A ti je diraj pa da vidiš kako će prođe. Dobre, bebe, bebe. Pa vidiš. Dobre, bebe se. Dobre, su... Pusti ga. Ne, ozbiljno. 18:36. Da znaš ti šta čovjek priča sve budala, ti sam ovdje tu
mi braća. Ja sam ovdje kao dečko, bre, nije normalno, znaš kakve priče, bre, druže. Kancelarija mi ispod njegove odmorku. Šti, bre, bolestan dečko? Dobre, budaletina, bre. Da. Znaš kakav budal... Bože, gospode, šta pričaš? 18:38. Ne smijem da smijem, ne znaš mi neko sam kurvetina. Ne mogu mi ćo, 5 dana mi... Kako konje, ja ćutim i to niko ne priča, onda meni kažu. Sam da tako nešto kao tvoj, ja sam ja tvoj drugstven. Mićo, u 16. godine radim kao konj da bi on meni rekao za kurvetina, razumeš? Nije da, aj, smiri se, aj, pošla svog mića, smiri se. Ti tu usta. Dobro, smiri se. Nemoj samo da djete spaviš, pošla svog drugstven. Nisam mu rekla, nisam mrcu da mu ja opet ću da mu kažem. Nemoj to se, pošla me, pošla svog drugstven. Jesam luda, mi će oći da ga ubijem. 18:54. Što sam ja sačela za nju? Što da prebacuješ? Što sve? Kad mi je mulja digao krevet, ko je bio tu? Pa da robija leto. Kad mi je razbijena špinka? Nije, ona nije ni znala. Pa da ima mnogo svojih problema, nije njoj lako, veruj mi. Pa dobro, ja nemam problem, to je istina, ja nemam problem. Život joj se raspada. Tako i? Onda ćeš dokoneš leđa jedinoj drugaricu koju imala. Tebe i mene jedinu imala. Pa meni ima i dalje. Tebe ima i dalje i nije problem, meni je drago da te ima. Ja nju mnogo volim. Izvinio je se, popričajte o svemu. Ne, ona meni treba se izvinja. Što ona tebi? Znaš, tu slađu nemam isto. Dobro, ljubavi znam. Ali, ko kad bi ti sad... Rekao mi da si ti rekao to i to. Pa da li bi ja to rekao pred celom sobom? Ali njih petro je to potvrdili. Da li bi rekao pred celom sobom da sam loše mislila? Da, što bi Milica lakala? Ali nisam loše mislila. Znam, ali ne treba što uopšte govoriš. Ja znam što sam rekla. 19:34. Evo, sad nema nikog ovdje oko nas. Ja znam da si ti imala trojku. Jesam. Dve žene. I dva muškarca. Ne, dve žene i Jelnik. Nikad sa dvojicom muškaraca nisam, znaš zašto? Samo ti si zvala, brate. Znaš zašto? Zato što nije se nikad desilo da mi se sviđaju dvojice istovremeno, ono, da me uradi glas. To je četvorka i... Ne, ja još jedna riba i... A bolje žene si bi. A znaš kada je to bilo? Da, ono, bila sam kao klinka. Ajde ovako, dam primjer. Je bi tebe ložilo, sad ti si hipotetički u vezi, evo sam. I sad, brate moj, ja sad tu nađem neku drugu likušu ovdje u ovoj vili, pored tebe, i ti da gledaš kako se tako... Sad ne. Sad ne, tad ne znam, bila sam, brate, ono, ograničena kod terasa. E, stvarno bila s devojkom, a? Da. Bila u vezi? Bila sam, imala sam i devojku u vezi. Čak, neću da je spominjem, ono, sad je već popularna. Šta se tačno radila? Šta se tačno radila? Ljubila smo se. Samo si ljubila ili si se... Ne, ljubila smo se, vačarila smo se. Gde? Vačarila? Pa gde? Pa, ali ništa neke. Po koleno, onako. Nije bilo ništa, ono da kažeš... Pa gde ste se hvaćali? Pa tebra ono oko struka za grudi i to, razumiješ? Oko struka? Za buz. Znači, svuči se pipkale, bro. Znači, kukovi, ovo... Damiša i bokovi, malo, koleno. To je bilo, brate. Da, a ništa ozbiljno. Daj mi... Mnogo je bila ljubomorna, jer ako tebra s ovom, ako se desi nešto više... Daj reci nam ko je, želim pevačica. Da znam. Pevačica. Daj reci nam ko je, želim da znam. Pevačica? Znam! Ajde, namaži mi pačeva. Znam. Ne znaš. 20:05. E, sad ti postoji par pitanja. Zašto si pričao Janjušu da si me Zašto si rekao Janjušu da si me Luka, da li si me Luka, da li si me Da li si me Da li si me Da li si me j***o? Da li si me j***o? Da li si me j***o? Fiški kontor. Nemoj da me pipaš. Refleks ako budem odreagovala, znači ne zanima me, apsolutno. Neću dozvolim uopšte mi se neko unosi u facu, niti bilo šta. Ja ne idem ni napred, ni nazad. Stojim. Zbog čega si mi komentarisao bulju danas u toku dana kad su se oni svađali, kad sam dizala da vratim krem? Zbog čega to, Luka, radiš? Ti lično! Glasi u bulju kao uuuu! Zbog čega? Zbog čega? Razgovaraš sa mnom! Izvini, razgovaraš sa mnom. Razgovaraš sa mnom. Tek će ti diže. Možda bi pokušao... Svaki dodir, punem ti cevu. Miloše, svaki dodir i sve što mi se ne svidi, advokat. Da se reši apsolutno sve. Apsolutno sve. Suđenje će biti u Beogradu. A ja vrlo dobro pamtim, jer sam ja tebi rekla pre 10
minuta da praviš žrtvu od sebe, a sad ti to okrećeš na mene. Ja nisam žrtva, ja sam jedno govno neopisano ko će ti se usrati u život kad god ja to budem poželjela. I sve će ovo stati kad to ja... Jel si mi donijela? Jel si ukrala? Dobro veče, dragi prijatelji, gledate emisiju Pitam za druga na Red televiziji, Candy i Panda zajedno sa vama. Neki su imali uvid u to kako izgleda crna rupa iznutra, a neke majčice su sigurno veoma ponosne kada, ja ne znam sad koliko puta je tačno ovo izgovoreno, ali Luka mi deluje kao neko ko je bio u nekom provodu dobrom i ko se dobro onako ko je dobro popio sa drugarima pa se sutra ničega ne seća i onda mogu da mu se postavljaju raznorazna pitanja, a i da mu se govori šta je radio, on čovjek prosto ne može reći nisam, jer nije ni sam svjesno da li jeste ili nije. Luka, da li si... Pa vidi, ako ti hoćeš, ja jesam, ako nećeš, mogu opet, daj ću na kraju, je rekao ovoga, kako se zove, ako hoćeš, možemo da se seksamo. Tako da, ako nije... Sigurno je tako rekao, da. Fino. Daj, pomoći. Idemo dalje, treba da pogledamo i naredni pregled dana, znamo da vas to najviše interesuje i da želite vidite šta se to juče dešavalo u eliti, šta su to naši junaci proživjeli, izgovorili i uradili, tako da nećemo dalje da dužimo. Navikli ste se na preglede dana i na to da vam saberemo sve one najbitnije detalje, zato ostanite sve do 11 uz Red televiziju i gledamo naredni pregled. Ti si pukla totalno po mene. A nema veze šta, pa ljubav je to. Ne, sir, daj sir. Ti si meni ga... Sijed me po. Nemoj da ti... Sijed nešto, pa djel cigara. Znači, molim. Hoćeš djel sam na cigara, ali... Nemoj to da radiš. Skloni se. Gadiš mi se. Sijed me, znam i ja, i ti meni. Najiskrenije ti kažeš. Pa iskreno i ja tebi. I srca ti kažeš. I ja tebi. Gadiš mi se. I ja tebi. Ja sam te hranio da voti cigare, dok si patila, bolela, dok si sve, ja sam bio uz tebe, nisu bili ovi klošari uz tebe, znaš, nego ja, znaš, ja, Io, rekao je ona, Io. Nisi bio. Aj, Isuse, dragi žene. Posesivno bio, što imaš ti? Kao će biti, ve? Neka bude, može. Možemo svi poseksiti iz toga, da nam bude bolje. Ne mogu, ne privlačiš, mi imaš malu kitu. Malu kitu? Da, to sam provalila, znaš kad? Kad si pokazao Urošu k***a. Sti normalno. Sti normalno. Što je Uroš izjavio za crnu stolu. Ja imam malu kitu. Ti si kraljica. Ti si totalna kraljica. 20 sati i 42 minuta. Dobro, Stefani draga. Mogu li ja da idem, da malo odmorim, bio bi ti jako zahvalan i ispričavam se što sam ti rekao ružne riječi. Aj, budi. Moraš da mi kažeš lepo, izvini Stefani. Izvini Stefani. Ali ti ćeš s meni izviniti za dijete? Naravno da neću. Za dijete mi se neš izviniti. Nećeš ti, onda ima mir.
Jesi mi dijete spomenula? Samo napred. Jesi mi dijete spomenula? Jesi mi dijete? Samo naprijed. Pa reci mi sad, jesi mi dijete? Samo naprijed. Pa je, reci jesi li nisi kad si mangup? Pa reci jesi li nisi? Samo naprijed. Jesi mi ga spomenula? Pa rekao da sam ja mangup. Dobro, jesi mi spomenula dijete? Da li sam ti spomenula dijete? To te boće da čujem istinu. Da li sam ti spomenula dijete? Da čujem. Da li sam ti spomenula dijete? Jesi. Jesam li? Pa tako je se čulo. Jesam li? Ne znam, možda nekome drugom, jel meni? Jesam li? 23.04. Ma razumiješ? Ne ozim da se... Ma ja se odmorio od tamo. Počta. Oj, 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 oj. Mi se nije. Sad ide. Vidi ga ovaj krat. Ne, realno. Vidi ga, realno. Za mene se vi u vezi. Da, da, jesu. 23.16. Ja sam izbacila skroz hleb i testeninu, neću da jedem to uopšte. Evo, ne da nastavio da ždere to i bit će kukrmak uvek i nikad neću biti s njim. Možda je krmača deba. Ja se stvarno imam seks. Stvarno ide u debinu, gledala sam ja što. Da, ja imam seks, ali ja njemu da pliva stomak sigurno. Baš je to da me zavede. Pored onog dečka napolj. Razumeš? Kontanja tebe. Samo ti žderi, brat. Izvini, ali brate, fizički ja izgled sad pa mili ima mali stomak, on je nenormalno debel, Nenad je abnormalno debel. Mila, volim te. Spoiler, ovoliki ima dole, razumiješ? Volim ti ljubavi najviše na svijetu. To mene nije privlačno, izvini, ali nije. Evo, evo Teodora je prvo ustala, ja sam mislila čujem bebicu, ma da znaš da će bebica da, da kaže. Kapiću da si šupam iz ovih govana. Ne znam, znaš kako je, ljudi, šta vam je? Znaš šta ja smatram, da budeš iskrena i da se ne čupaš. Biću, biću iskrena. Htela sam da kažem da sam ja to njemu već naglasila par puta, ali on svaki put kaže ja ću raditi na tome. Evo, ja mislim da je to baš bio trenutak kad sam mu rekla ajde više nemoj da jedeš, nemoj da se to više, razumeš? I on je svaki put mi obećao da će da, da, ono, da prestane da jede hleb. Svaki put kad jede hleb ja mu kažem i za to i za desteninu ja mu naglašavam to uporno. Tako da ja, nije nešto što sam ga sad pričala tu pa da mu nisam rekla. Dobro, evo iskreno fizički, kao što sam rekla, fizički izgled je na neku stranu, znači da imaš seks sa nekim, mora da te fizički privuče, ne možeš da, mislim, bar kod mene. Tako da, ali smatram da može da radi na sebi, s obzirom da mi se njegova psiha i njegova energija, da mi sve to odgovara, mislim da može da radi na sebi i ako mu ja stvarno značim i ako stvarno želi da bude sa mnom, mislim da je to najmanji problem da poradi na tome. Pa evo, imate još 9 mjeseci, znači negde u julu može da očekuje seks. Bebica, ako počne, ako počne juče! Pred izlazak da svrša. 23.34. Kažem, uvek si manekena sa Zlatibora. Ti si baš uvek bila s manekenima. Znam dva momka sa Zlatibora, po 55 godina. Upisani su joj u telefon, medić. Rekao si mi neki dan da znaš četiri. Može Ivana da prokomentarišem ovo. Meni je ovako, koliko god, u pravu si. Koliko god ovo bilo malo surovo. Pa da. Molim te, skini te naočare iz... Neću da to skupila u one prodavnica plastike. Tako je, jesam. I ne znam. Ono gdje se kupuju ono sve za... Ono, tako, 990 dinara. Izvini, moram, pa nemam bogate drugove da mi kupuju ti. Nemam, ja imam prebogate i te čizme. Ja na pecanj ne bih došao. Ja ne bih otišao da tražim liste u tim se. Šta ti smetaju moje čizme? Znači ja kad god ustane uparila se lepa, baš. Pa naravno, nemoj komentarisati moj styling. Nisam ja na klipu. Lutka na ridištu te skidaju sa nogom. Tako je, jeste. Ne, ovo je tako. Znaš ona lutka na ridištu, znate ona lutka na ridištu. Kad je skine nogom, ona dobije još jednu gratis lonđu. Sad, da li si lagao sada ili onda? Ne znam kad lažeš. Dobro, druže, stani. A ne? Opšta frka, opšti haos, vidjeli ste kako, to je početak samo onoga što se izdešavalo između Slađe i Janjuša. Ili kraj, ili vidjet će, možda će oni nastaviti, ali Medići sa Zlatibora, veliki pozdrav za njih dvojicu.
šta da im kad, koliko, 55 godina, šta je? 55 godina. A bio je i tu i Zola, ono što je rekao da neće da ga spominje, ali Zola me nikad ne bi slagao. Bio je i Zola. Treba je Zola dođe kod nas, nego se zaglavio. Gdje u tebe? Ništa, možda Zola u nekoj narednih emisiji, ako stigne i ako uspije da se odlavi. Ako se iščupaš. Ako se iščupa. Doći će, a što se nije tiče... Nije stavio Zola zimske gume ove, onda... Znate kako je uleteo neko blato i... Pa šlajfuje. Što bi se reklo, zapeo u jajcu tamo na, da, na prelaz. Na ziplajnu. Slušao si ziplajnu, bi stao na pola, se zaglavio. Očekuje na sve i svašta u eliti, eto tek... Hoćemo da nastavimo da gledamo. Ajde da pustimo i naredni pregled dana, da vidimo šta se dešava. Možda ćemo imati vremena da uključimo nekog od vas, ne obećavamo ništa, samo da vidimo kakva je situacija što se tiče i reklamnih blokova i sve ostalo što ide u sto. Ostanite uz Red TV da vidimo kako je protekao jučerašnji dan. Ovo je ono što ste svi čekali, to su pregledi dana. Neće više da plače, da mamu, maminu, više neće da pace ona. Neće više da mi pace nikada ona. Nikada neće da mi pace ona. Neće ovdje nju niko da dila. Samo da znaš. Niko neće više da mi dira. Nema prestani. Znači, nema prestani. Tako je kako je. Eto ti. Neće više nju meni niko dirati da je majku, majčinu. Ponoć i 41 minut. Ti si sada ovde sa Janjušem koji ima još uvek, ne znamo kako je status. A on je rekao, pa je rekao je da je rekao. Da li ti imaš utisak, otvoreno ću da te pitam, da je on rezervisan zato što nije siguran da bi ti ostala njemu lojalna ovde i ne mu kažem da se plaši, ali da eto možda malo strahuje da nisi ti toliko lojalna njemu. Mislim i da si nije nekih ulazaka što ste izlupetali ovde gluposti u raznim ulazcima. Mislim da nije to problem, da on tekako zna šta ja osjećam prema njemu. To mi pričam. Nisi ga uverila, vidiš? A ja mislim da jesam, ali ne znam zašto on to tako govori. Pa dobro, nije baš tako, ali uvijek moram razmišljati nekom koga zna mjesec dana. Mislim da jesam, Ivana, ne postoji neka šansa uopće. Mislim, nema, ne ljutim se ja i na tebe i da to radiš, jer ko sam ja tebi? Ali nećeš da se upuštaš zbog toga? Pa nije samo zbog toga. Ali nema to veze da on... A meni djeluje da je to ključno. Neće da se upuštaš zbog Gena i Krune. Mislim da ne. Prosto jednostavno. Mislim da on to radi i porodice svoje. Zbog njih neću da se upuštamo nešto dublje. Šta ti ne pružam, nismo u vezi, družimo. Šta ti ne pružam što bi ti možda pružio da kažemo sad mi smo zajedno? Pa ne, možda taj neki jači zagrljaj. Jači zagrljaj, druže. Nežnost, zagrljaj, iću u sobi da dođe da ti poljubi da dulje. Meni seks taj nije bitan, Ivana. Dođe da ga poljubi, da ne može više da izdrži. Meni nije seks bitan. Rekla mi iću u sobi da je nervira što svaki put... Ali eto to što on ima malo... Druže, jesam i samo tvoj ovde drug i sve tvoje. Nisi samo moj. Srce, duša, tijelo. Jel jesam ili nisam? Samo moj nisam. Pa, nego čiji sam? Pa dobro. Čiji sam? Pa eto, ali pričam za žene. Čiji sam? Koja žena je sa mnom? Koja? Ko? Janjuše, ako devojka ima emocije, želi poljubac, romantiku, zagrljaj, lepe reči, ma ne moraš, nego pa nema, sad ti praviš razliku. Pa nema, ne želim da se žvalavim po realitiju. Šta nije, šta ja trebam sa 40 godina? Da. Dobro. Pa šta? 1 i 12. Aneli je najmirnija ženska osoba ikada u realitiju. Ja da ti kažem. Mislim, ja znam. Dobro, ma dobro ima, ali ona je sjajna, vjeruj. Ona je sjajna, ona je jedno stvorenje. Normalna zagrljena žena sve će smetati. Dobro, ironično. Mislim, nije to tolika zaljubljeno, sad da se ne zna. Ljudi, ja da sam sad momak, ono, da nisam 3 godine nisak i 5 godina, ali da imam ovo što imam. Ne bi opet bio u vezi, druže. 1:50. Niko da kaže, jedan. Kome? Bila si sa Saminjenom najčešće ljubav Zolom, se Zolom samo nije bila, je... Se pita šta dana? Sa Benisom uljala, drugim jednim dečkom. Tak i majni moce, sve ne bi ga sedlo... Sedala na k***.
Kako ti pišeš moralu? Treba je posle pitanje šta da nauče, bili se druža s Milenom. Kaka ona bre metla ozbiljna. Ja sam Milena mi je kupila mir jer... Pričam ja o slađi po šulini, mani me u... A evo nek reće Dana, druže, da ona uđe. Kaka ona, bolna, kaka meni jučer, kaže je... Ja i Milena zajedno. Mogu da ti popuše ona i Milena zajedno, ako tako, evo ja da ti kažem. Milena. Ona će tebe je... Ajde vidimo kako će ti... Sada je reka, ja ću te jebati. Ajde vidimo, sad ću ja objasniti. Sinoć. Reka da ću te jebati. Da, da će me jebati. Ona će tebe jebati. I sad se druži s Jovanom, dobro je bebica rekao, samo tražiš. Bože, sad ću. 1:53. Ona služi... Kako da ne? Da je k***. A što ti nemaš auto pa dolaziš meni da kažeš za narod pita? Pa što ja da te vozim u narod pita? Šta ću ti ja? A nema vozačku. U narod pita šta ću ja da te vozim? A nema vozačku. Ja plaćam taksi. Da ti ja plaćam taksi. I da mi plaćaš taksi. Pa naravno. Pa druže moje patike koštaju ko sve svoje garderobe. Ali poklon. Metlo jedna to ti 200 dinara ne košta. Poklon. Pa nema veze. Ja sam ponosna. Ja sam ponosna. Ja sam ponosna. Ja sam ponosna. Ti si metlo. Naravno. Pa u pici i u parku su bolje bilo obučeno od tebe. Budalo, jel si znaš šta je picipar? Što ne platiš taksi, ja nisam. Znaš šta je picipar? Što taksi ne platiš do narod pita? Što mene zoveš da ja? Što mene zoveš? Naravno, imam taksi, zato trebaj da gledam. Metlo jedno, pogledaj na što si ličiš, budaletina. Zašto mene zoveš da te ja vozim u narod pita? Tebe zove, budalo, s tobom se svi živi sprdaju, budalo. Ljubomora si na mene što zidam zgradu, a ti ovdje od 7 godina nemaš lepa da jedeš. Tebe zidaju, na Zlatibor. Ti znaš da nemaš leba da jedeš. Ti znaš što da nemaš. Metlo. Kome duguješ ti metlo. Se? Kome duguješ? Tvoje guzi, ko će kockarnici? Ko će da plati dugove? Zovi ko će dugove da ti plaća? Tebe i njega. Ko će zovi dugove da ti plaća? Zovi to što duguje tebe i njega da dugove da ti plaća? Zaglavio ti se Glavić od Zole, budaleta. Naravno. Ko će dugove da ti plaća? Ko će dugove da ti plaća? A od mog druga te druga... Ko će dugove da ti plati? Ko će dugove da ti plati? Ti znaš koliko imaš dugova? Koliko sreća? Znaš, a Boga ti... Evo kome ja dugujem, popušiš mi k*** ti i on. Hvala, također. Može tako sreća? Ja tebi neću. I hoćeš, hoćeš. Ne, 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 ne. 2:24. Šta si rekao? Da su tvoji prijatelji bili sa Slađom na Zlatiboru. To su ozbiljne optužbe. Nisu ozbiljne, to je istina. Kako nije istina? Ne moji prijatelji. Od mojih prijatelja, ono kad dođu, znači, momci, ono... To je laž, Ivana. Ali dobro ne kažem. Kad dođu momci i, ono, znaš, zapiju se, ima nešto li da se izjebe, ono, razumiješ. Bože, sačuva. I sad, Đusla je tu, ono, glavna zvezda. Mislim, izvini, Zola, ja znam da vi niste bili ozbiljna zvezda, ljubite, brat, ovaj veza, da si je samo... Aha. Otkino te. Ja želim u životu da idem unapred, a ne u opuse. Bravo da, absolutno da ne pomože moji. Što pominjaš moju porodicu? Što? Što da? Jesi imaš to kom sad? Imam. Češ ja da pominjam tvoje porodicu? Što moj tata? Šta ti imaš? Što ste napravili tako debi? Tebe su napravili degeneriku. I tebe su napravili degeneriku. Evo ti sad malo da ti se uklopi u boju. Pa boli te k***. Moje roditelje ne spominješ klošaru, takođe. U spavećoj sobi je rekla, ja ovde ni sa kim ne igram reality. Tako je, što bi? Rekla je, ako počnem da igram reality sa Nenadom, sa skraćenim... Jako zanimljivo. A moram ovaj performans da vidim, tako je. 2:40. Ti si rekla tačno, decidno... Ja sam rekla da bebica svakoj ženi treba i ako uđemo u reality ne znam šta će biti. To sam rekla, to je istina bilo. I naravno dečko došao ovdje... Treba i psihodelije. Sa Teodorom, to jeste sad s Teodorom i to je to. Jesu smove, šta pričete? Pa, bismoća se. Pa smoći se, k***a. Viš da smo ja i sad bebica u lošim odnosima. A to je isto, možeš da mi veruješ, a i ne moraš. To je moja prošlost. I da me prihvatiš ovako kakva ja jesam. Razumeš šta ti pričam? Moja prošlost. Evo, pre nego što mi ću čujemo Slađa, imam pitanje za tebe koje se cijela nacija pita. Ja ću sada da ti ga najkraće, najprostije pitanje na celom svetu. Nema ove varijante one sebe. Kako, ukoliko niste imali seks ti Zola, jer si imala menstruaciju, kao što si rekla, zašto si u narod pita rekla da si možda trudna? Ja sam bila voditelj. Rekla si možda držiš i da bi volila da rodiš dete Zoli. Znači, najprostije moguće pitanje. Kako da budeš trudna ako nisi imala... Ne, ne. Ne moš tako. Da, pa to me i Miljana pitala, želala sam stvarno njegovo dete da imam. Da, ali nismo imali seks. Ne, ti si mi rekla da postoji mogućnost da si trudna. Da, to sam
sam ja rekla... Da želiš, da postoji mogućnost, znači... Da, i rekla si, sa gledalacom si se svađala i rekla si, taj gledalac je bio onako malo prema tebi oštar i ti si rekla, aj samo vi mene nervirajte i nemojte da verujete u mene i u Zoru, kada ja sam možda trudna. Ako sam se malo sa gledalacima, ako on mene provocirao, vjerovatno sam rekla, pa možda sam i trudna zbog gledalaca. Ne, ne, pričali smo o tome, no sad vremena, ja sam ti postavila 300 pitanja. Zola. Nije je završena priča. I moramo završiti sa pregledima dana, moramo saznati kako se ovaj uzbudljivi dan završio, tako da ćemo odmah preći na posljednji pregled dana za večeras. A onda ostanite sa nama jer imamo još nešto da vam pustimo pred sam kraj. Sata i 52 minuta. Šta kaže? Šta kaže? Mrstamo. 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 Ne, ne, ne. Ljudi, šta ćete uštati? Šta je? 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 Ne, alo! Šta je bilo, bre? Šta je bilo? Pa ćemo stajati priču. Ja ne mogu da slušam sad. Alo! Jebri ti mater ruse šonu, pijučeno ja! Če neko drži Bojanu od muža? Pijučeno ti mater ruse šonu! Okej, smiri se sad! Si čuo? Mrš ti mater ruse šonu! Jebri ti mater ruse šonu! Jebri ti mater ruse šonu! Si čuo? Si čuo? Si čuo? Jebri ti mater ruse! Jebri ti mater ruse! Jebri ti mater šonu! Mrš ta mater ruse! Jebri ti majku tu stoli me smrdi! Jebri ti mater ruse! Bože! Dva i 58. Šta mi se kurčiš ti ovamo, jeli? Šta je bilo? Šta mi se kurčiš ti ovamo? Šta je bilo? Šta je bilo? Šta mi se kurčiš ti ovamo? Ajde udari, ajde udari! Pusti me, neka udari! Ja nisam nasilan. Šta je bilo? Što me daviš? Šta je bilo? Ajde pitam. Što si me davio? Da li sam ti se obratio? Ne, nisam te davio. Vratio sam te nazad. Vratio sam te nazad. Vratio sam te nazad da ne bi uradio glupost. Nisam te davio. Lepo sam te zadržao da ne budeš diskvalifikovan. I tebe i Miću, što je normalno. Što rade normalni ljudi, napozi ženu. 3:39. Ja ne verujem šta ja moram da pitam ženu pred milionima, ali idemo u reality show, ali ovo nije reality show, ljudi. Ovo je život. Uzmite notez i pišite. Da, da, da. Jao, majko moja, daj da ih napušava. Foliranta koji pokušava da se opere pred narodom, a znaš na koji, znaš na koji način? Na onaj najgori kvaran način. A onaj, znaš ono, kao žao ti, a hoćeš da je poniziš. Ona je pokušala svako trenutka da je ponizi. Ja si da primetio. Je, znaš, svako njena drugu, pa naravno da sam primetio. Onda njene neke, kao mi smo tad u to vreme uživali. Znaš, kao ona to, nad, mi smo uživali tad u to vreme u Majamiju, razumiješ? Pa, znaš koliko greša kad je nije mogla da se jedna kao... Da, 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 to je jedna, kao mi smo non stop u kontaktu sa tom porodicom, kao ti nisi bila u kontaktu. Pa onda situacije gdje ona govori, kako se zove, neke stvari... Mićo, podsjeti me što si ti... Kontradiktornosti. Za... Vidjet ćemo da će biti zajedno. Znači, da, kažem, vidjet ćemo da li ćemo kao posle ovoga, kao... Ja ništa o ovome kao nisam znala. Nisu se vidjeli od sada kad sam ja ušla. Posle, vidi da ti kažem, Aneli, ja, vidite, ja nisam pristrasan sam prema tebi, ali svako ovde, možeš ti da budeš, ne znam ti kakva. Nije da ja tebe branim, ali to se vidi da ti pričaš istinu, druže. Da, vidim. Znači, ne možeš ti, ti možeš da budeš, ne znam ti šta, ali ti u ovoj situaciji pričaš istinu. Drago mi je samo da sam, evo, uspjela nekim ljudima koji su smatrali da sam ja lažov, da sam došla ovdje da pričam neku priču koje, opet mi nema logike da pričam neku priču, čovjek me ostavio, moje dijete i mene, šta sam ja tu imala slagat. Ali evo, drago mi je da su ljudi neki uvjerili se da ja itekako nisam lažov i da sam im dokazala ono u što oni meni nisu vjerovali. I mene više ništa ne zanima. Ivana, meni je samo bitno da su se oni ovdje uvjerili da ja ništa ovdje nisam lagala.
Aneli, ja negde mogla sam da zaključim, ti si ovde i pokazala da on tebe kao muškarac ne zanima. Ne zanima. Ti si više onako odgovarala jer si imala osjećaj da si stavljala na test, sad ti mi ispravi ako grešim. Pa ono, imala sam utisak da ona želela da smanji svoju krivicu, a da ti nisi to dozvolila jer si želela da dokažeš da je on bio s tobom u srećnom. Tako, ja sam cijelo vrijeme, zašto sam ja o njemu pričala i to govorila, htjela sam dokazati njome da je on itekako sa mnom bio. I htjela sam joj reći naravno tko je on. Jer on meni može nanositi bol, Bog zna što on vani iznosi, a da ja o njemu pričam najbolje, šta? Naravno da ću ga pljuvati. Jer je ološ, jer je džubre, jer mi je na taj način uništio život. I ko si ti da ja sad ne uđem ovdje da ja šutim što si ti meni napravio? I da te ucijenio. I da me ucijenio cijelo vrijeme. Zaslužio je najgore u životu. 5.09. Bebice, dođi vam. Stani ovdje, dođi vam. Slučaj ovo, Bebice. Ali, Srate je bilo. Prdvuj. Jedin isto ovako, duše, ovdje dosta... Fuj. Sro fuj. 5.55. Baš si mi draga, baš. Baš ono baš dosta, razumeš? Da. To nije mala stvar. Ali jednostavno si uskapirala danas što hoću ti kažem. To znači da ne pomisliš da si ti neko sa ko meni ne odgovara u bilo drugom čemu. Dobro, ali evo ja, na primjer, da, ti si rekao da ti ne želiš sa mnom i sve to. Ja, svaka žena bi se naljutila na to, ja se ne ljutim na to. Ne može, sad ću ti reći zašto. Jer ja isto, ja pokušavam ljudima objasniti tebi. A ja isto ne bi voljela ovdje imati odnos radi svoje porodice, radi svog djeteta. I da meni to nije, ali meni ono što fali jedino, znaš, kad ti mene ne zagrije. Ali čekaj, evo, jel ima nešto ljepše ovako, ja tebe zagrije? Pa nema, pa evo, nema od toga ništa ljepše. Ja ne želim seks. Pa ne želim. Ja ne želim. E pa to, zato se ja i ne ljutim kad ti... Mene to ne zanima, razumiješ? Zato se ja i ne ljutim kad ti kažeš to. Pa da. Jer ni mene ne zanima to. Pa to ti pričam. E, da te volim, Jana, da su moje emocije porasle, jesu, ali ne želim imati odnos. Normalno da ne želimo, pa ako ja pa i... To ne može da se desi. Moje su emocije takve, takve su. Znači, ja, ali ne ja želim imati kao... odnos. U realitiju. A šta da ja... 6 sati i 22 minuta. Jel me voliš? Kako te ne volim? To znači ti ste voreč. Bio sam iskren u nekim situacijama. A i tako sam i rekao. Nisam rekao da sve sprdeo, brate. Ne mogu da te pitan da se udala ti za mene. Mislim... Zašto ne bi? Ako nekoga gledaš kao... Ne bi si sad udala, udala. Kao bili nekad u životu se udala za mene. Zašto ne? Iako si jedna od naj... privlačenih djevojaka u reality koje slušam. Nemoj da me pogrešno shvatiš, ti si ono stvarno, ja te nisam zavolio na taj način. Druge sam, druge jes. Kapiraš, druge su mi bile samo da opalim i to je to. Iskreno ti pričam. Tebe ne gledam kao seksualni objekat, shvataš, ti si mi presimpatična i zanimljiva i na način prvo kako pričaš, način kako znaš da se našali slične fore imam kad sa sinom pričamo. Kapiraš me što ću ti kažem, to druge nemaju, ti imaš to nešto. Jel me kapiraš? Je, to je poenta. Znači, ti si dobro izgledaš i sve, ali mene to ne zanima. Ja znam, meni je prva delika da vam ovdje najlepši. Jesi malo lukava, jesi malo sebična, jesi malo, vidi, lukava si, sebična, kad bi ti tražio mane. Po čemu, moja sebična? Evo da, lukava, sebična, nisi pažljiva previše. Jesam, jesam nego. Nisi, kako se zove, znaš da budeš kvarna, znaš da udariš, da će poznaš čovjeka što mu najviše smeta. Ja, na primjer, nikad neću namjerno da pokažem to. 6.50. Čekaj.
I dragi prijatelji, 5 do 11 je posljednji put, on želimo dobro večer, zapravo sad već dobru noć. Ako želite da se opustite uz neki dobar film, onda definitivno ostavite uz Red televiziju. Ako želite da nastavite da uživate u sadržajima koje nudi Elita i naravno u svemu što rade takmičari i učesnici, onda ćete se prebaciti i znate već gde. Ovo je neko vreme kada se već kreće s geopolitikom, zato mi moramo da palimo dalje da bismo ovu priču nastavili. Vas pozdravljamo, zahvaljujemo se na gledanju, gledajte nas i sutra od 20 časova, a od ponedeljka budite uz jutarnji program, ne gledam ti ja to, od 8, od 08 do 12h, pa onda od 14h, 2 možda 3, do 16h, izvoli sad da priči ti. Pa ne, eto, rekao si ono najbitnije cilje, da, možete plivati na RTV-u i uživati sa nama, znači ima nas ujutru, ima nas popodne, ima nas uveče, plus neki sjajni filmovi i sjajne neke kratke forme emisija, tek će ih biti. Jesi još nešto htio da... Jesam, htio sam ovom divnom momku tamo da poručim da ne mora da se brine, da je sve okej, tek je počeo festival mentalnog zdravlja i sada kada vidim njega kako igra i šta radi, ja sam siguran da nema zdravih, samo nepregledanih. Da. E tako. I siguran sam da on nije stigao još na festival, ali možeš, jer još traje, tako da možeš stići. Razigro se ovdje, samo ne igra se tamo. To je to. Vama hvala što ste večeras bili sa nama. To je to što se tiče nas. I za kraj slušamo... Da, si gledaš se kolega. Da. I jednog čovjeka, jedan od tih ljudi sa kojima je nastao rep. Ma nastao, vidi, ja sam prvi put čuo za rep. Imam njegov album, jedan kod kuće, kada sam mu ga pokazao, on je, mislim album, on je čovjek bio oduševljen. Svaka čas! Kaže, ovo ni ja nemam. Da, tako mi je rekao. Kaže, odakle ti ovo? Malo je izgreban, ali rekao, ma dobro. Vidi, kad sam te vidio, nisam očekivao. Ali radi. To ti je taj hip-hop. Slušamo Džusa, ako ko nije shvatio hip-hop. Ne, ne, Džus, ovo je novo problemo. Nova pesma, nemoj da lupim pojme. Nova pesma, poslušajte na Sigma 9.3 kanalu. Sudbina tjera me na greh, u snovima samo smeh, hoće da me ubije, sve vrvi od muri. Svi kažu zatvor, ti se sprema, sutra u sebe nikog nema. Ma nema problema, ma nema problema. Ispoče stula nemam ceh, kurve teraju na greh, od kokaina lažan smeh, mala viće puni me. Svi kažu zatvor, ti se sprema, sutra u sebe nikog nema. Ma nema problema, ma nema problema. Da li samo vidim ja ili cela familija, da nema izlaza, samo obezbeđenje prilaza. Nema spasa za drukare, ni menjanja iskaza, postaćeš nakaza, roll screwdriver ili makaza. Hustle je zakazan, ceo kru je radostan, od prizemlja do rufta, pa šuteri čuvaju stan. Kad vidiš keš i leđa, tada čuješ dobar dan. Izvini kume, ali danas sam ti mamuran. I svaki dan noći u šest, molim se Bogu da ne čujem lošu vest. U separe u kurve jako tresu es, i zašto svi viču pazi da ne paneš. Stubina tjera me na greh, u snovima samo smeh, hoće da me ubije, sve vrvi od muri. Svi kažu zatvor, ti se sprema, sutra uz tebe nikog nema. Ma nema problema, ma nema problema. Ispoče s nula nemam ceh, kurve teraju na greh, od kokaina lažan smeh, mala viće puni me. Svi kažu zatvor, ti se sprema, sutra uz tebe nikog nema. Ma nema problema, ma nema problema. Mršte mi se pičke, mršte mi se svi, mršte mi se dušmani, mrštiš mi se i ti. Jer jako dobro znaš koje glave poznajem, i žmurim zbog njih da sebe ne prepoznajem. Najviše volim, jel znaš tih osam ja, cela ta priča je homo ljubavna. A tek kad krene priča bit će ratata, da krene rat znao bi ko je tatata. Subina tjera me na greh, u snovima samo smeh, hoće da me ubije, sve vrvi od muri. Kažu zatvor, ti se sprema, sutra uz tebe nikog nema. Ma nema problema, ma nema problema. Ispoče s nula nemam ceh, kurve teraju na greh, od kokaina lažan smeh, mala viće puni me. Svi kažu zatvor, ti se sprema, sutra uz tebe nikog nema. Ma nema problema, ma nema problema.